policije Slavko Stojanović saopštio je da je tokom noći u subotu uhapšeno 20 državljana Srbije, osumnjičenih za stvaranje kriminalne organizacije i terorizam. Među uhapšenima je bivši šef srpske žandarmerije Bratislav Dikić. Draga braći i sestre, u Crnoj Gori pomaže Bog. Obraćavam se ovim putem povodom zadnjih dešavanja u Crnoj Gori u vezi navodnog pokušaja državnog udara i navodnog pokušaja ubistva Mila Đukanovića. Za ovo delo su optuženi srpski četnici i srpski i ruski nacionalisti. Evo već skoro mesec dana mi u razgovoru sa našom braćom u Rusiji iz vodećih ruskih nacionalnih organizacija i kozačkih udruženja dobijamo suda uverenje da oni nemaju ništa sa time, niti imaju ikakva saznanja u vezi ovih osoba iz Rusije koje su navodno finansirale ovaj poduhvat. Dikić za 100.000 evra glumio teroristu. Penzionisanog generala srpske žandarmerije Bratislava Dikića angažovao je državni vrh Crne Gore. Cilj je bio da se polarizuje glasačko telo i time umereni procrnogorski glasovi iznova odu DPS-u. Niko nije mogao da precizira, nema veze sa državnim vrhom. Bratislav Dikić ima ozbiljnih zdravstvenih problema i veoma je diskutabilno da li može da izvede bilo koju akciju, a posebno za uzimanje skupa. Te baterije su bi koristile ako bi se ušlo u skupštinu, da se zauzme skupština, znači to bi se zabarikadiralo. Kao što je sam rekao, vidjet ćete, imaju još jednu razgovoru, da ako se isključi, dođe da isključe struju, koji budu ljudi unutra u skupštini, da bi mogli da dopune ovaj, telefone, da bi mogli da komuniciraju međusobno. U toku samog razgovora pominju se i neke snage po gradu i rezerve koje se nalaze pored grada. Sinđelić u jednom momentu kaže, provjerit ću još jedan put pa ti javljam. Kakve snage, čije snage? Pa, snage, to su te specijalne snage Crne Gore, koje su specijalne policije ili već kako ja. Ja stvarno ne znam koje su snage, ali on mi je rekao, znači, za specijalne policije, koja je u policiji u Crnogoru sa strane negde u nekom, to je mi kasnije posle izjavio da su to, kao u Zlatica, kako se zove. Sinđelić je poslao meni sa običnog telefona. Broj od Nikole? Da. Dobro. Ovo su pre svema i specijalni telefoni kako idu preko Bugarske. Doneo sam rakiju. Rekao mi je da neće onda pričati, da pozovem Sašu. Pa ne može da nije to, da nije Saša, nego da pozovem Sašu. Znači, tako sam ga razumeo, što ne znam baš, ne razumem dobro, ali neće da govori sa mnom, nego sa Sašom. Slavko, ti se našao u situaciji da od tebe traže da uradiš nešto što će da odjekne u Crnoj Gori. Ko je kod tebe došao? Negde krajem proleća prošle godine sedeo sam u kancelariji sa saradnicima iz udruženja srpskih veterana i dobrovoljaca kada mi je telefon zazvonio. Bilo je neko prepodne, rekao bih. Sa druge strane se predstavlja čovek i kaže Nino Nikić iz Podgorice. S obzirom na prezime, isto prezime moje nije tako često, nisam imao razloga da budem nepoverljiv, pitam šta treba, izvolite. Kaže, imam zadatak da neke naše velike prijatelje iz Rusije povežem s tobom. Nikakav problem, ja se nalazim i kažem, to je na Vidikovcu, u onom tržnom centru su prostorije, dajem im adresu da dođu. Ne tako dugo, možda pola sata, ne verujem da je bilo više, pojavljuju se ljudi. Oni koji me poznaju, oni znaju da se ja trudim, makar da budem oprezan. Čovek, jedan od mojih, je bio zadužen da snimi vozilo s kojim oni dolaze. Samo me to interesovalo. On je to i uradio, ali su došli Nino Nikić, još jedan mlađi čovek, ne verujem da je imao više od 35-6 godina, ne verujem da je imao više. Ali na sve mi je ličio, osim na Rusa, pa makar i po izgledu. Ja sam za njega bio div što se tiče konstitucije, a ja sam
pomalo Rusa, nekih i upoznao, malo je takvih tamo. Počinjemo priču onako dosta zategnuto, jer navodno taj koji se predstavlja da je navodno iz Rusije, odnosno Rus, on traži da ostanemo sami u kancelariji. Nino Nikić kao prevodioc, on i ja. Dobro, ja sam pogledao moje saradnike, oni su to razumeli i izašli su. Pitao sam ih šta treba. Konkretno pitanje navodno prevodi, a posle druge rečenice sam video da ruski bolje govori Nino od onoga čiji je prevodioc. Ja sam istog sekunda znao da se tu radi o nečem nezdravom, nečem bolesnom, nečem nenormalnom. Kaže, postavlja ti drug pitanje, ali ga pre toga predstavlja, kaže, on je visoki oficir FSB-a iz Rusije, zadužen za specijalne operacije za Balkan. Gledam ga, ja mu ne bi, aj sad, nema smisla u njegovom osustu da kažem bilo šta ružno, ali ajde. To sam ja progutao tako kako je Nino rekao, tako sam čuo i pitao sam šta vama treba. Kaže, da li bi mogao ti nešto da napraviš na teritoriji Crne Gore, ali zaista da bi bio korektan prema gledaocima i prema ljudima koje ovo interesuje, u onoj varijanti ne da samo čuje široki auditorijum, odnosno da odjekne u Crnoj Gori, već na neki način i da uznemiri. A onako kakvog me Bog dao, ja kažem, ja to mogu da uradim i u Srbiji koja ima mnogo više stanovnika, a ne u Crnoj Gori od 500.000. Znači, mnogo ljudi me zna. Kada sam rekao da mogu, verujte mi, za mene začuđujuća reakcija njih dvojice. Bukvalno jedan drugome čestitaju. Za mene, interesantno. Ja pitam Nikića, o čemu se radi? Rekao, šta je sad ovo, kakav je to performans u principu? Kaže, to nas je interesovalo, dugo smo razmišljali kakav ćemo odgovor dobiti. Dobro, rekao, odgovor je bio taj da mogu. Ali zašto se radujete? Pa kaže, to je ono što mi želimo. Ali vam pitanje nije dobro. Šta ste vi mene pitali? Da li mogu? Da, mogu. Ali pitanje treba da bude da li hoću. I tada Rus pobledi pre nego što bukvalno promeni boju u licu, pre nego što mu je prevodioc preveo. Šta to govori? To govori da on zna srpski. Ali nije bitno. Ja se pravim tu francuska sobarica i Nino mu kao prevodi i on kaže, pa ajde, da li hoćeš? Pa neću, šta? Da ja bacim kamen na Srbiju, na Srpsku republiku, na Crnu Goru, nikad dok me ovaj mozak drži. I tu vrlo brzo završavamo sastanak. Da li su oni tražili da učestvuješ u zaveri rušenja Mila Đukanovića, njegovom hapšanju u vreme izbora, nešto što će gledalci širom regiona saznati tek u toj noći u oči izbora? Postoje materijalni dokazi da sam ja čuo od nje, bez obzira što ja apsolutno se ne slažem sa ovim što radi Milo. Ja to apsolutno ne odobravam i smetam i na kraju krajeva i lično. Ali kada sam jednom prilikom po postavljenju Aleksandra Vučića na mesto premijera čuo, odnosno bio deo društva u kome sam došao do zaključka da se priprema nešto što bi moglo da ugrozi bezbednost premijera, bez obzira što sam 1000 puta u medijima kritikovao Vučića, ja se nisam libio da odem u Nemanjinu 11, na vrata zakucam, znam kako se kuca za te stvari i da prenesem ljudima da preti opasnost premijeru. E sad, pošto se ne radi, ali taj razgovor ozbiljnosti radi, da imaju gledalci u vidu, taj razgovor se nije vodio na kapiji Nemanjine 11, već na institutu, na Banjici, na institutu bezbednosti, znači institutu BIA, nekada RDB-a. Da sam čuo od bilo koga i tada i u buduće da bilo kome, pa i Milu Đukanoviću, neko želi da presudi na taj način, verujte mi, ista situacija bi bila, odmah bi alarmirao naše službe da se to završi, jer ti nadri heroji koji bi da na taj način rešavaju sudbinu i jedne i druge i treće države su nam najviše zla i naneli. To je opšte poznato, ne mogu da grešim dušu. Ova dvojica to od mene nisu tražili. Nepošteno bi bilo, ali način na koji su komunicirali... Da li si ti znao te ljude koji će sada da izađu u medije, tog famoznog četnika Sinđelića, tog Velimirovića sa Kosova, da je u to umešan i bivši komand žandarmerije Dikić? Je tebe to iznenadilo kad si to čuo? Jedino iznenađenje za mene je, zarad istine, ova država mora da zna. Ja se sa Dikićem znam
samo kao sa policajcem specijalne antiterorističke jedinice pokrajinskog SUP-a u Prištini. I ništa više od toga. Kasnije, čak kad je postao general, nisam imao prilike ni da se vidim sa njim. Ali da on sebi dozvoli da se upozna sa onim ljudima čija faca, znači ono što je Lombroz nekad opisao u svojoj studiji, da se na osnovu crta lica otprilike može zaključiti o kakvom se čoveku radi, da on sebi dozvoli da se upozna sa takvim bitangama, sa takvim ljudima, sa ljudima koji su pola života proveli po nekim zatvorima, koliko sam ja kasnije čuo, ako je to istina, sa ljudima koji bi po prirodi posla koje je radio Dikić mogli s njim da dođu u kontakt samo u trenutku kada ih on lišava slobode. Ja bi to jedino razumeo od Dikića. Ali on je bolestan čovek, odlazio na Hilandar, tražio je čudotvorne lekove. Ti ljudi su se predstavili njemu kao ljudi koji će ga odvesti na ostrog da traži neki čudotvorni lek. Mi ne znamo kako se on našao u toj situaciji. Oni su njemu uvalili neki mobilni telefon, a onda su ga prijavili policiji. Informacija je vrlo pouzdana, koju sam kasnije dobio interesujući se, jer mi je jedino njega i žao, da budem iskren. Ove druge ne poznajem, a i deluju mi da su iz kriminogenih sredina, tako da tamo gde su, tamo im je i mesto. Za njega ne. Ono što treba da kažem, kao čovek koji Dikića poznaje od 1991. godine, taj čovek nikada nije bio sklon takvim stvarima. On to da uradi prvo, država Srbija i država Crna Gora treba da zna pripadnici jedinica koje su bile vojno organizovane nisu bili obučavani da jednu takvu akciju osmislite. Prema tome, tu je veći apsurd što oni Dikića predstavljaju kao neku relevantnu figuru u celoj toj priči u koju ja apsolutno sumnjam. Dikić bi mogao da izvede neki deo te priče ukoliko je pristao, siguran sam da nije, znači pričam samo sa aspekta onog dok je bio policajac, jer on ne zna, nije školovan da osmisli akciju. Kada su krenuli na mene, to je, ja tu imam više opravdanja za one koji su krenuli, istina je da sam, ja sam to rekao Draganu Karleuši kada me je optužio, kad me uhapsio u Sablji. On me, pazite, Dragan Karleuša, ja sam zaista čin moj koji ja često pominjem sada u javnosti, dobio u vreme rata i ne dozvoljavam nikome da mi uskrati pravo da to pominjem. Kada me Dragan Karleuša uhapsio, on je bio kapetan. I kaže, ti si trebao da izvršiš atentat na mene. Ja se dosetim da sam davno saznao o atentatu i to sam pričao u nekim emisijama, ali ja kažem, zaista da ste vi bili moja meta, mi danas ne bi bili obojica, ne bi bili ovde. Ja bi bio možda uhapšen, ali vas ne bi bilo. Što znači da je Slavko Nikić hteo da osmisli neku akciju, ta akcija bi bila realizovana. U knjizi Ispovest možda, koja je prvi put promovisana pre nekih možda nešto više od 7 godina u vašoj emisiji, lepo piše, nisam imao ni jednu neuspelu akciju, što znači da sam imao nekog predznanja ili neke obuke, neke doobuke. Na naslovnoj strani se nalazi do zuba naoružani pripadnik OVK-a. Taj pripadnik OVK-a si ti lično. Tako je. Ti si često menjao uniformu. Tako je. Kad kažemo menjao uniformu, samo po potrebi. Znači, bio si i borac OVK ako treba. Ako treba. Tako je. Slavko Nikić, ja sam, ljudi su pokušavali da ovu sliku na neki način prikažu javnosti kao fotomontažu, pa sam im ponudio da idu na Institut bezbednosti. Ukoliko se dokaže da je fotomontaža, ja plaćam sve troškove. Ukoliko se ne dokaže, oni plaćaju i meni oštetu. Nisu pristali jer su znali da je ovo uniforma koju sam ja u jednom trenutku obukao, jer sam lakše mogao da završim ono što je bilo tada u interesu države Srbije i odbrane srpske nejači na prostoru Kosova i Metohije, a da ne napravim žrtve ni na drugoj strani. Ja sam bio operativac. Ja nisam voleo mnogo da se zvecka oružijem. Ja sam navikao, kao kada sam kapsio Musu Mehmetije iz Gnjilana, koga niko nije mogao 20 godina u Gnjilanu da dodirne. Ja sam ga uhapsio za 48 sati moje komunikacije s njima, sam ustavio lisice i priveo ga u službene prostorije MUP-a Srbije, sekretarijata u Prištini, kao narkodilera koji je meni doneo heroin. Što znači, ovo mi je možda omogućilo da spasim živote i onoj 64-ici Šiptara koji su mi priznali da su pucali na moju državu. Prozivam neke često imenom i prezimenom, a jedan od njih,
koji je bio sa porodicom je vlasnik hotela Dea iz Prištine. Interesantno ime za hotel Dea. Znamo šta je Dea na međunarodnom planu. Jedna organizacija, malo ljudi zna, oni misle da je to američka organizacija pod njihovom šapom, jeste, ali nije državnog aparata, već funkcioniše kao nevladina organizacija za borbu protiv krijumčarenja narkotika na planetarnom nivou. Hotel Dea u Prištini, vlasnik Faik Morina. Faik Morina, čovjek koga poznajem samo od rođenja, njega i njegovu porodicu. Njegov brat Fitim umire, da li u Norveškoj ili u nekoj od država, ali mislim da je bila u pitanju Norveška, od, po mojim saznanjima, prevelike količine narkotika. Da li je Faik Morina zbog razočarenja u smrt brata hteo da na neki način radi nešto pozitivno otvaranjem tog hotela ili ne, nije bitno, ali ono što je bitno, bio je saradnik resora državne bezbednosti. Pored njega, u tom trenutku je bio aktivni policajac koji možda je tek ove godine otišao u penziju, radio je i u SBPOK-u ili radi još uvek, nekadašnji pripadnik specijalne antiterorističke jedinice, nekadašnji pripadnik resora državne bezbednosti, nekadašnji telohranitelj i vozač Miška Lakovića, čovek sa srpskim imenom i prezimenom, inače Albanac iz Gusinja. Taj podatek je veoma mali broj ljudi imao, ja sam njih dvojicu lišio slobode. Što znači da sam i taj posao koji mi je bio poveren sa tom uniformom odradio najbolje i za onu stranu koja je trebala da bude predmet obrade. Pa ti si jedan od retkih ljudi koji uhapsio Dušana Spasovića iz Zemunce kao narkodiler. Verujte mi, kolateralno su pali. Meni je njih žao. Ko je njih obučavao, ako su oni zaista imali veze sa resorom državne bezbednosti? Slabe su instruktore imali. Ja sam radio direktora hotela, sad mogu da kažem, velika vremenska distanca je. Ovo je podatak koji se prvi put iznosi u javnost. Ja sam tada obrađivao Šiptara koji je bio direktor hotela u Kikindi. Jer smo imali podatke da se on bavi između ostalog time. Ali sam kroz moj boravak na prostorima Vojvodine i Beograda stupio u kontakt sa određenim ljudima i s obzirom da sam, što nije tajna, često imao velike količine para, ali državnih, kod mene, neko ko je to u jednom trenutku video bio je neki Kastratović koji mi se odmah nabacio, da tako kažem, i pokušao da mi priđe uz obećanje da će me povezati sa ljudima koji imaju dovoljno robe koja meni treba. Tada sam se upoznao sa Dušanom Spasovićem, obradio sam ih, moj partner i ja smo išli na sastanak sa Dušanom Spasovićem i Miletom Lukovićem u McDonald'su na Novom Beogradu i zaista tada prvi put su doneli uzorak, odnosno tada se to zvala mustra, to Milomir zna, doneli su mustru, profesionalno znači, u tvrdom stanju, ne praškastom, tvrdom i to onako krem boje, ne kao ona koja ide više na belo kada je miksovana. Proverili smo, bila je ta roba, zakazali smo i između ostalog, to je poznata priča, pali su sa 2 kg heroina, ali odgovorno tvrdim da je država htjela da ih žive uhapsi i u vreme Sablje mogla je, oni su ih ubili, siguran sam da ih nisu ubili u Meljaku, 100% sam siguran u to. Ti si imao predispozicije da dođe ta tajna rusko-crnogorska ekipa da od tebe zatraži neku misiju u Crnoj Gori? Nećemo da improvizujemo ništa, nema veze sa crnogorskom, sa ruskom ekipom. Imamo crnogorskog državljanina sa imenom i prezimenom, a onaj koji se lažno predstavljao da je Rus, on, garantujem životom, nije Rus. Ono što sam naučio družeći se sa Rusima. Ti si sumnjao da je on Ukrajinac koji radi za englesku obaveštajnu službu, a da su došli u kolima jednog od lidera opozicije protiv Mila Đukanovića, koji je lažni opozicionar. Kada sam došao do podatka s kojim su vozilom došli, normalno je da posle toga odmah izvršim proveru. Prva provera iz Podgorice mi stiže, treba govoriti apsolutno onako kako je bilo. Prva provera mi stiže kako je to vozilo neke građevinske firme iz Podgorice, čiji je vlasnik Šiptar iz Tuzi. Kada mi neko dostavi takvu informaciju, ja moram da budem oprezan. Zato što uvek moram da računam na to da neko voli da budem Slavkov mamac, Šiptar, a ja koji važim za nekoga koji
je možda izvikan, da nije prijatelj Šiptara, ja sam im jedini pravi prijatelj, jer jedino ja nisam dozvoljavao nikakva iživljavanja u vreme rata nad zarobljenicima. To nije moglo da se desi. E, druga provera kada mi je stigla, tu sam se zaprepastio. Zaista i danas ne verujem, i danas lično mislim da je neko na prevaran način, čak i bez znanja tog čoveka, uzeo vozilo od tog čoveka, ali ono što je mene... Možda kažeš njegovo ime. Pa između ostalog, s obzirom da imamo broj vozila, njegovo ime ne može da bude tajna. Do mene je stigla informacija, ja bih voleo da učestvujem ako treba u emisiji kod vas sa tim čovekom. Ja njega ne optužujem ni za šta, čak trudim se da ga kroz ovo što govorim, da ga odbranim, jer ja lično mislim... Neko je hteo i njega da uvuče. Tako je, neko je hteo njega da iskompromituje na taj način, pa mu je na prevaran način uzeo auto, a do mene je stigla informacija da se radi o Mandiću. Da je to auto Andrije Mandića, tako je. E sad, šta je u pitanju? Ja kažem ovako, 99% sam siguran da je neko tog čoveka prevario i na taj način hteo da uništi opoziciju prosrpski orijentisanu na prostoru Crne Gore. Što se tiče Andrije Mandića, s tim čovjekom se nikada nisam upoznao i nikada nismo imali ni loše ni dobro i samim tim moram da vodim računa šta govorim. Zašto sam dozvolio sebi da izgovorim ime u ovom trenutku? Zato što ako je njegov prijatelj, a i to je podatak do kog sam ja došao, Nino, odnosno Ananije Nikić, koji se predstavio da je prevodioc sa ruskog na srpski. Tebe su juče saslušavali u MUP-u Srbije i ti si rekao... Ne, ja sam saslušavan u specijalnom tužilaštvu u Beogradu na okolnosti te od strane našeg tužioca. Nećemo ime, nemam dozvolu njenu da pominjem njeno ime. I šta se desilo? Došao je i crnogorski tužilac. Tako je, došao je crnogorski tužilac. Ono što je interesantno za našu javnost, ako to našoj javnosti nešto znači, ja ne kažem da on nije imao pravo da prisustvuje tome, jer on je čovek ko vodi taj slučaj. Ja sam se njemu kao Saši Čađanoviću izvinio. Ja nisam tražio da iz sudnice izađe Saša Čađanović, već sam tražio da sudnicu napusti tužioc, čije tužilaštvo hapsi Srbe po Crnoj Gori i isporučuje ih nepriznatoj državi Kosovo. On se zaprepastio. Tužiteljka ga je bukvalno zaštitila ne razmišljajući o meni. Insistirala je da on mora i ima pravo da ostane. Ja nisam sporio njegovo pravo, ali ja sam rekao moje je pravo da kažem da neću da izgovorim nijednu reč dok je tužioc koji hapsi Srbe po Crnoj Gori u prostoriji u kojoj sam ja, ja neću da izgovorim nijednu reč. E onda je tu dugo trajala prepirka između mene i tužiteljke i zaista mi je žao zbog toga, jer je tužiteljka prema meni bila apsolutno korektna, apsolutno profesionalna i ni po kom osnovu ona nije od mene tražila da izgovorim nešto što bi nekome odgovaralo. Ona je od mene tražila da kažem samo ono čega se sećam, ali sam ja zaista osjećao strašnu teskobu po predstavljanju. Zašto? Prvo, niko mi nije najavio da će biti crnogorski tužioc tu. Čak je tužiteljka planirala da počnemo pretres. Ja sam je zamolio samo da mi dozvoli jedno pitanje. Omogućila mi je. Ja sam pitao ko je gospodin. Kaže, to je tužioc iz Crne Gore, znači javni tužioc iz Crne Gore, koji tamo radi u specijalnom tužilaštvu za borbu protiv organizovanog kriminala. Tada sam bukvalno pristao i tražio sam od srpske tužiteljke da me zatvori, da mi odredi pritvor, da se slučajno ne izgubim negde. Rekao sam srpskom tužilaštvu, srpskim sudovima, srpskoj policiji ću se odazvati 24 časa. Koje god vreme oni izaberu, ja ću se odazovem. Crnogorsko tužilaštvo, dogod hapsi moje saborce i predaje ih onima koji su raspisali poternicu, a poternice su raspisali oni koji su na crvenim poternicama, poternice su raspisali Hašim Tači, Ramoš Haradinaj i Kadrija Veselji. Sva trojica teroristi koje je Srbija uz kompletan sudski proces, u kompletnom sudskom procesu dokazala je da su oni teroristi i da su oni ubili veći broj ljudi svojom rukom. E sad, pazite, apsurda.
Pazite, ono što me u tom trenutku bukvalno dovelo na ivici života i smrti, gde sam u jednom trenutku izgovorio tužiteljki i posle toga je tužilac napustio prostoriju, ja sam spreman da izvršim samoubistvo ovog trenutka. U dokaz lojalnosti mojim ratnim drugovima, ja ne pristajem da govorim dok je crnogorski tužilac u prostoriji. I stojim iza toga, ne zato što je on crnogorski, nego zato što to njegovo tužilaštvo, jer nije Crna Gora ni Milo Đukanović ni taj tužioc. Crna Gora je crnogorski narod. Otkud oni kod tebe? Mene su oni po Interpolovoj poternici tražili juče kao da ja bežim od nekoga. To je zamolnica, ali kada ta zamolnica stigne kao naređenje u ruke kriminalističkoj policiji MUP-a Srbije i ovom prilikom zaista, ja sam se dosta puta obrušavao na kriminalističku policiju da radi ovako ili onako. Došli su do mene, normalno, bez ikakvih problema, jer ja živim na adresi na kojoj sam prijavljen. Ono što želim da kažem, što treba srpska javnost da čuje, da ne brine mnogo o srpskoj policiji, prema meni su bili apsolutno profesionalni i apsolutno korektni. Šta su oni hteli od tebe? Oni su tebe hteli da dovedu u vezu sa pokušajem atentata na Mila Đukanovića u Crnoj Gori, su uvezani neki Rusi, neki paravojski. Skoro 5 godina Slavko Nikić nije zgazio na teritoriju Crne Gore. Tako da savest čista i rekao sam tužiocu u oči juče. Ja na grob mom ocu Veliši, koji je sahranjen u Martinovićima između Spuža i Danilovgrada, 5 godina ne mogu da odem, zato što oni vode takvu politiku, da knjiga Slavka Nikića od Atine do Beča i od Moskve do Amsterdama može da se promoviše gde god poželi Slavko, gde god požele čitaoci, ali u Podgorici ne. Kada je prošle godine zakazana promocija mojih knjiga u Podgorici, mene je moj čovek koji danas radi u službi kod Mila, eto da mu kažem, zvao i rekao da ne dolazim jer je velika verovatnoća da ću biti lišen slobode po nekakvoj poternici koju navodno Šiptari jesu raspisali za mnom ili nisu, baš me briga, pravo da vam kažem. Znači, zbog toga ne idem i ja sam zbog toga kao u znak protesta tražio da tužioc napusti. Ako je to bitno, obaveštavam Srbe iz Srpske republike, Srbe iz Srbije, Srbe iz Crne Gore, da sam jedini Srbin pod ovim suncem koji je uspeo da tužioca na neki način udalji iz sudnice, ni sa jednom ružnom rečju, i kao Saši Čađenoviću mu se izvinjavam. Rekao sam tada da su moji kumovi Čađenovići, izuzetno časna porodica, ali tužioc crnogorski ne može da bude tu gde sam ja. Crnogorsko tužilaštvo demantovalo je navode dijela domaće javnosti da je pokušaj državnog udara, kako ga mnogi nazivaju, na dan izbora u ovoj zemlji isceniran. Tvrde da iza organizacije napada stoje 2 ruska državljanina, pripadnici nacionalističkih struktura iz Rusije, veoma kazao je moćnih i bogatih, koje su željele da spriječe napredovanje Crne Gore ka Evropskoj uniji, ali prvenstveno njen ulazak u NATO savez. Oni su, navodi se, kontaktirali jednu od uhapšenih lica u Crnoj Gori, tražeći da organizuje grupu koja bi napala i preuzela skupštinu, izazvala nerede na izbornu noć i uhapsila pa čak i likvidirala crnogorskog premijera. Materijalne dokaze za ove tvrdnje, vojne uniforme, maske, lisice, spreje i druge predmete, Crna Gora dobila je od srpskih službi, dok je oružje, 50 automatskih pušaka i pištolja, ranije navodno uništeno. U sve je, tvrdi tužilac, bilo uključeno i rukovodstvo jedne političke strukture u Crnoj Gori, dok je jedan od osumnjičenih Rusa trebao da preuzme koordinaciju napada i predvodi maskirane teroriste, domaće političare i građane okupljene ispred crnogorskog parlamenta u noći izbora. Ruski državljani boravili su u Srbiji, gdje ih je nadzirala BIA, ali su je napustili i ne zna se gdje su. Iza ovog cirkusa u Crnoj Gori ne stoji Rusija, koju zdušno žele da optuže preko ova 2 fantoma Rusa, već američka ambasada i NATO alijansa. Postavlja se osnovno pitanje da li se sa 200.000 evra može izvršiti državni udar. Postavlja se sledeće pitanje da li 2 glavna osumnjičena organizatora ove nesrećne družine, alija Sinđelić i Pajo Velimirović, mogu postati svedoci saradnici. A evo, svedoci smo da je Paja Velimirović na slobodi. Čitamo da će možda dobiti neki orden za hrabrost, a možda će neka ulica u Crnoj Gori
poneti njegovo ime zato što je spasio nezavisnost Crne Gore. No, on od Bratislavu Dikiću. Bratislav Dikić je imao Nikola, to je stvari kad sam mu predao telefon, tad sam i znao ovaj da je on Nikola. Rekao mi je još jednom dole, rekao sam vam da mi je rekao Sinđelić u Požarevcu da će biti ovaj gore, da će gore biti Nikola, ovaj Dikić, Bratislav Dikić. I zato je njega objasnio, to je rekao sada na snimku, se čuje da je on rekao, a tvoji ljudi vidi ako ga primete po gradu, da je to, da znaju on, pustio je malo bradicu i to je. Aleksandra Sinđelića sam upoznao na jednom od skupova Ravnogorskog pokreta, koji je legalan u Srbiji, i više tih pokreta ima u Srbiji. Rekao je da treba da imaju neka dešavanja u Crnoj Gori, da se 16. oktobra 2016. održavaju izbori tu i da bi trebali da dođemo kod te naše braće 16. koji bi bili tu na tom skupu ako bi pobedila opozicija u Crnoj Gori da bi proslavili to. Ukoliko ne bi pobedila opozicija, to jest, kako mi je odmah i rekao, da će Milo Đukanović da pokrade izbore, da bi verovatno će da se dešavaju neka dešavanja i bit će malo i protesta i bit će svega. I da bi zbog toga trebali da dođemo, da budemo tu 16. oktobra. Pošto sam policajac u penziji, znajući šta znači 50 dugih cevi, šta znači 3000 metaka, razmišljao sam dugo i imao sam dve solucije. Prvo da mu vratim novac, a drugo da odem u srpsku policiju da prijavim to. Međutim, razmišljao sam kako mu vratim novac, on će naći nekog drugog, verovatno, da to unese u Crnu Goru. Ako ga prijavim u srpskoj policiji, ako je već to tolika organizacija i toliko je važno, da nema slučajno tamo nekog tajkuna, da nema nekoga tamo u Srbiji, u srpskoj policiji, strah me bilo svega. I zato sam odlučio da dođem u Crnoj Gori da prijavim crnogorskoj policiji. Da ima organizacija koja se sprema, da to nije mala stvar, da u stvari sa oružjem razmišljaju da dođu u Crnoj Gori i da 16. oktobra na tim izborima naprave masakr. Organizatori pokušaja terorističkog napada u Crnoj Gori na dan parlamentarnih izbora 16. oktobra su i dvojica nacionalista iz Rusije, rekao je glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić, istakavši da nema informacije o tome da su u ovu akciju uključene države Srbija i Rusija. Međutim, premijer Milo Đukanović ne sumnja u umešanost crnogorske opozicije u ceo slučaj. Gotovo da je izlišno komentarisati da li je neko od političkih faktora bio uključen u sve to, pa sve se ovo događalo zbog politike, a nije zbog nečeg drugog. Reagovao je i Kremlj, čiji je portparol Dmitri Peskov odbacio mogućnost povezanosti Moskve sa dešavanjima na dan izbora u Crnoj Gori. Mi kategorički odbacujemo mogućnost zvanične povezanosti sa bilo kakvim pokušajem organizacije protivpravnih aktivnosti. Po zvaničnim kanalima nikakvih zahteva od Crne Gore nije bilo. Ne znam da li su bila pitanja po liniji specijalnih službi, ali u ovom slučaju mi ne posjedujemo nikakvu informaciju. Ćemo stati na put, da kažem, ideje i permanentne političke i antidržavne destrukcije određenih političkih, medijskih i drugih krugova koji smatraju da pod plaštom svoje političke ili medijske ili nevladine djelatnosti mogu da destabilizuju državu. Ne mogu. Čekamo ishodi suđenja sada već svedoka saradnika protiv nepostojećih ljudi, Saše Alije Sinđelića, za čiji ishod verujemo da će takođe biti oslobađajuća presuda. Na kraju sve se svodi da je plan američke ambasade i Mila Đukanovića uspeo ličnosti ovih ljudi koji su umešani u ovako nedelo prema srpskom narodu, pre svega u Crnoj Gori, ne želim da komentarišem jer dve godine unazad mi smo upozoravali na ove ljude,
koji su finansirani NATO lobistom Venceslavom Bujićem, krenuli u blaćenje svih srpskih patriota koji su se našli na braniku Rusije u Krimu i u odbrani ruskog naroda protiv fašističkog režima u Ukrajini. Otkud ti u toj priči? Ti si među nekim kozačkim odredima, putuješ na neke sastanke u Rusiju. Sumnjivo si lice? Vrlo, vrlo sumnjivo lice, odavno, to mi je jasno. Jer i kada sam upozorio da će Zoran Đinđić biti ubijen dva mjeseca pre njegove likvidacije, i tada su me u znak zahvalnosti pripadnici zločinačkog udruženja DOS uhapsili, umjesto da mi se zahvale, jer su imali vremena. Da je Đinđić bio u Sibiru, mogli su da ga zaštite. Ne, oni su me uhapsili, utamničili, rasturili mi porodicu, ali ja sam njima oprostio sve. Hoće li im Bog oprostiti, ne znam, nema veze, tako da sam verovatno sumnjiv. Moj jedini put u životu koji sam ja putovao na relaciji Beograd-Moskva je učešće na zvaničnom kongresu gdje su učestvovali Italijani i Francuzi i ne znam Nemci, mnogo je to bilo, tu bilo država. Ja nisam putovao kao kozak, već kao predsjednik srpskih veterana i dobrovoljaca, a kongres je održan u Moskvi gdje se govorilo o ulozi veterana i dobrovoljaca u borbi protiv terorizma. Tako da jedini moj kontakt sa Moskvom može i danas da se vidi na YouTube-u gdje ja govorim na kongresu. Ako je to greh, ja sam načinio greh. A što se tiče bilo koga na ovoj planeti, živeće dugo ako ga ja ugrožavam. Ti si stalno tamo gdje se nešto opasno dešava. Kod tebe su oči ubistva ministra odbrane Pavla Bulatovića došli da traže prigušivač. I to je tačno. Imate odlične podatke. Znači, pre ubistva Pavla Bulatovića, par dana, zvao me moj prijatelj sa Cetinja, s kojim sam, u koga i danas ne sumnjam kao u čoveka, Ćita, i zamolio me da njegovom prijatelju, koji želi da ide u lov, ali s obzirom da je bio lovostaj, da mu, ako mogu, obezbedim prigušivač za Kalašnjikov. Ja sam imao to kući, s obzirom imao sam mnogo toga kući. Nije mi to bio problem, ali sam sumnjao da tada neko pokušava mene da uradi. Bio sam izuzetno oprezan. Na profesionalan način sam dao čoveku koji mi se predstavio da ga je slao Željko. Eto, izgovori smo i njegovo ime. Dao sam mu sa puno poverenja i danas verujem da moj prigušivač u to nije umešan. Ako jeste, priznajem za svoje delo da sam dao prigušivač ne znajući zašta, ali ajte da otkrijemo ko je ubio poštenog Pavla Bulatovića. A moje, ako bi neko od mene tražio da pomognem u istrazi, ja bih rekao da je neko i tada znao da sam ja na vezi vrhu srpske policije i da je samo hteo da skrene pažnju pravim izvršiocima, odnosno istražnim organima, ko su pravi izvršioci. Da ih navede na pogrešan put. To je moj zahtev bio u više navrata, da se pokrene istraga sa te tačke, možda bi došli do onoga ko je to bio zainteresovan da uzme prigušivač u tom trenutku. Imamo i jednog čoveka i drugog. Obojica časni ljudi koji nemaju veze sa tim strukturama koje bi mogle to da odrade, ali bi možda mogle njihove izjave da budu od pomoći da saznamo ko je to ubio Pavla Bulatovića. A tebe nikakva policija nije zvala? Nikad u životu. Ova knjiga je objavljena pre 7 godina. U knjizi Služba ja sam do detalja opisao sve. Kako sam predao i kome sam predao prigušivač. Nisam ja to napisao zato što sam hrabar, nego zato što sam u drugoj knjizi po redu napisao zašto se nikada nije otkrilo ko je nalogodavac za ubistvo Zorana Đinđića. Po mojoj slobodnoj proceni to je zbog toga što su ubice i nalogodavci napravili dil da nekadašnji ubice budu i budući. Da su se dešavala ubistva i u tome međuvremenu imamo dokaza na ovim prostorima, te prema tome možda se čuvaju oni koji to znaju da odrade na taj način. Dosta toga ima u mojoj knjizi Zločinačko udruženje DOS. Ti si čuo na televiziji da je stegnut obruč oko ubice Željka Ražnatovića, Arkana Doboslava Garevića u
Južnoj Americi i ti si u tom času, dok ga televizija traži u Južnoj Africi, bio kod njega kući s njegovom porodicom. Istinitosti radi, čuo sam izjavu koju je lično Boris Tadić izgovorio. Posle njegovih bezbroj izuzetno kvalitetnih izjava, izjava je da se srpska policija, da je srpska policija za petama ubici Dobrosava, Željka Ražnatovića Arkana, Dobrosavu Gavriću. Ona je za petama čoveku koji je ubio komandanta Srpske dobrovoljačke garde. I tu treba da završimo sve oko priče. Ne, nije on bio Arkan za Dobrosava Gavrića, već komandant Srpske dobrovoljačke garde. Sutradan sam seo u auto, otišao u Loznicu. Dugo se čeka kad se ide kod takvih ljudi na direktan kontakt. Da stignem kod njega, stigao sam. Prihvatio me njegov otac i njegova majka. I oni bi se setili. Ali karakteristično je to što je njegova majka, oni su me primili pre nego što je došao Dobrosav, počela da plače. Ja sam je pitao zašto plačete. Pa kaže, mi znamo zašto ste vi došli. Ja sam došao za šljunak. Nemam gde da živim. Ostavljen sam bez hleba. Nemam od čega da živim. Vaš sin drži firmu koja se bavi prodajom građevinskog materijala. To je jedini motiv. Trajalo je, Boga mi, čekanje, sat i po, možda i više. Gavrića majka je mislila da si došao da gubi. Da, tako je. Došao je on, pozdravili smo se i u znak poverenja njegova supruga, on, njegova majka i njegov otac insistiraju da ostanem da ručam. Ručam sa njima. Posle toga on meni pokazuje objekat koji je napravio u neposrednoj blizini porodične kuće. I ono što treba srpska javnost da zna, takav objekat ne može da napravi policajac pod suspenzijom. Takav objekat može da napravi samo čovek koji ima džak para, a ne suspendovani policajac. Tako da tu ima mnogo toga nejasnog. A ako bi neko mene pitao u koga sumnjaš da su ubili ključne ljude koji su mogli da spreče 5. oktobar, jasno je, oni koji su sebe kasnije nazvali DOS. Da je ostao živ Radovan Stojičić Bađa, Željko Ražnatović Arkan i Pavle Bulatović, 5. oktobar bi bio samo jedna veća buvlja pijaca. Ne bi mogli generali srpske vojske da idu po Košutnjaku, da se dogovaraju sa svemoćnim Zoranom, sa svemoćnim Nebojšom Čovićem i sa ostalima, kada će da izdaju. Da je ostao živ Radovan Stojičić Bađa, sve su to ljudi koje sam lično poznavao. Ko je Dobrosav Gavrić, ubica? Dobrosav Gavrić, ime Dobrosava Gavrića se pominje u svim prljavim radnjama koje su se događale i kada je u pitanju Srpska republika i kada je u pitanju Kosovo. Dobrosav Gavrić je učestvovao i u zločinu u Srebrenici i na Kosovu, gde god je bilo potrebno nekoga likvidirati. Pored svega toga, Dobrosav Gavrić je pušten da se brani sa slobode, iako je postojalo materijalnih dokaza i čak i njegovo priznanje na neki način, pa i možda apsolutno prihvatljiv za sud, da je ubio čoveka, odnosno tom prilikom su poginula tri čoveka, sećamo se dobro u hotelu. Neko je hteo da Dobrosav Gavrić bude živ. Neko, znači, još uvek kontroliše eskadrone smrti koji nisu bili formirani iz jedinice za specijalne operacije. Greh koji je stavljen na duši pripadnika jedinice za specijalne operacije Srbija sada plaća. Zato što oni koji su znali da se bore protiv terorizma i da zaštite narod, oni su zgaženi na vreme pre pojavljivanja terorista u ovom obliku i u ovom obimu. Uništeni su oni doktori za terorizam, pa crtica JSO. Zašto su uništeni? Zato što je neko isplanirao da bude ovo teritorija na izvolte. Srbija je sad u izuzetno teškoj situaciji, po moje proceni. Ljudi koji pokušavaju da imitiraju znanje, znanje se ne imitira, već se stiče, oni mogu samo da zasijaju, kad kažem oni, mislim na ove ljude koji sada rade, ali diskreditovati jedinicu koja je bila deo državnog aparata i predstaviti je kao kriminalnu, to je u stvari bilo samo u korist onih koji su hteli državu Srbiju da predstave
kao državu koja je napravila jedinicu i investirala jedinicu koja se bavila kriminalnim radnjama. Evo, ti si jedan od retkih pripadnika policije koji je znao albanski jezik, koji je znao šta se sprema i tačno znaš ko su ti albanski obaveštajci, ko su ti ljudi koji su formirali UČK. Ti tvrdiš da to nisu radili ni Haradinaj ni Tači. Kakav Haradinaj i Tači? Srpski narod i Srbi treba da budu najzahvalniji Šiptaru, čoveku iz Prištine s kojim sam porastao, s kojim sam se družio, koji je 1990. godine dao izjavu za medije. To je Sejdija Veselji, medicinski radnik. Radio je u kliničkom bolničkom centru u Prištini kao laborant. Da povežemo to sa trgovinom organima, kraj. Ne treba to više da pričamo. To je tvoj drug. Ti si s njim učestvao na radnim akcijama. Tako je. On je bio komadant, ja sam bio neko od njegovih pomoćnika, zamenika. Učestvovali smo u neku, znači rasli smo zajedno. Ja sam se družio s njegovim bratom Rahmanom, za koga retko ko zna, koji nikad nije imao veze ni sa politikom, ni sa terorizmom, da ja znam. Sejdija Veselji izlazi 1990. godine i kaže u kamere gde Srbija, odnosno tada SFRJ prenosi, na Kosovu se stvar neće završiti bez rata. Džaba se nadaju i Šiptari, džaba se nadaju i Srbi. Rata mora biti. To je izgovorio Sejdija Veselji. A kasnije se pojavljuju Hašim Tači, Ramoš Haradina. On je prvi osnivač ove. On je formirao i najavio rat na Kosovu, što znači rat na Kosovu ne može da najavi neko ko nema uvid u situaciju da se priprema neka vojska. On nije krio da je on agent Sigurimi, albanske obaveštajce. Prvi čovek koji, kod koga je nađena legitimacija Sigurimija, koji je za kontrarevolucionarnu delatnost osuđen, ako se dobro sećam tu, nemojte da me držite za reč, 14 godina i odležao je tu kaznu zatvorsku i izašao je. Mnogi u Beogradu su sumnjali da je predsednik Skupštine Kadrija Kosova Veselji, to je taj agent Sigurimija Šika. Ne, greška. To je njegov brat. Greška. Čovek koji je bio u Albaniji u glavnom štabu, prvo je to rekao, nećemo pominjati ime, čovek, analitičar, nije bio Kadrija Veselji. To je bio Sejdija Veselji. Svo vreme rata na Kosovu on je delovao iz glavnog štaba i koordinirao je sve aktivnosti Sejdija Veselji sa oficirima stranih službi, ali uz logističku podršku zvanične albanske vojske, tako da analitičari koji ovde se pojavljuju u medije i kažu da Srbija nije ratovala, odnosno da Albanija nikada nije Srbiju napala, ne znaju ili su plaćeni, odnosno na neki drugi način stimulisani da daju takve izjave. Srbija je odbila 5 napada, sigurno, aktivne vojske države Albanije. Ako neko sumnja u ovo što kažem, neka pitaju one ljude koji su se borili na Košarama, a tu je bilo i boraca koji nisu bili samo pod komandom Ljubinka Đurkovića, čuvenog pukovnika, komandanta te jedinice koja se proslavila tom krvavom borbom i odbranom cele Srbije na Košarama, potvrđit će ljudi da je to radila albanska vojska. Znači, nije Kadrija Veselji, sadašnji predsednik Skupštine, nikada u Albaniji bio u štabu, već je to bio njegov rođak Sejdija Veselji. Po čemu je poznat Kadrija Veselji? Kadrija Veselji je poznat po tome što zaista lično mislim da veoma mali broj ljudi zna u našoj državi i u svetu, po tome što je bio deo ekipe, da tako kažem, koja je organizovala teroristički napad na pružnom prelazu Glogovac, kojom prilikom na licu mesta gine 4 policajca, kasnije od posledica ranjavanja umire još 3 policajca. Tu akciju je osmislio i vodio Hašim Tači, sadašnji predsednik, a jedan od onih koji su iz svoje ruke ubili srpske policajce, koji su se tada vraćali s posla, koji su u svakom trenutku bili spremni da zaštite i nejač albansku, je i Kadrija Veselji. Ja sam Brunu Vekariću postavio pitanje pred tužilaštvom za ratne zločine da objasni ljudima, Srbima sa prostora Kosova i Metohije, to je bilo pre nekih godina i nešto jače dana, ako ne i više, da objasni ljudima ko je Kadrija Veselji. On ćuti. Ja kažem, recite ljudima ko je Kadrija Veselji. On ćuti. Treći put kad se okupila masa i okružila ga,
on je rekao ja na to pitanje ne smem da odgovorim, na to pitanje neko odgovori Tomislav Nikolić. Onda sam ja odgovorio zarad bezbednosti mojih sunarodnika na prostoru Kosova i Metohije i rekao, predsednik Skupštine koji vam garantuje bezbednost je terorista za kojim je raspisana crvena poternica dok učešće u terorističkoj akciji u kojoj je poginulo 7 policajaca. Znači, treba reći istinu do kraja. Ne treba nikada reći samo deo priče. Kadrija Veselji nikada nije mogao, nije on bio na tom nivou da je mogao. U mojoj knjizi Nulta krvna grupa pišemo Saidi Veseliju. Pominjem ga imenom i prezimenom. Ja njemu ne zameram na tome što je radio. Da je on učestvovao u trgovini organima? Da li je učestvovao, ja nemam dokaz da je on učestvovao, ali ono što Šiptari kriju kao zmija noge je da je on medicinski radnik i da on nikada u životu niti je bio vojnik, niti je bio policajac, on je samo bio medicinski radnik, inače, pretpostavljeni mu je bio moj kum, Mile Vuksanović, koji je nestao. Igrom slučaja, čovek, pukovnik Vojne obaveštajne službe, moj kum, Mile Vuksanović, pretpostavljeni Sejdi i Veseliju, ovo prvi put javno govorim, je nestao, Sejdi je ostao živ, ali tragovi Mileta i još 2500 otetih i zaklanih Srba se ne zna. Ovo što se sada dešava sa ovim na severu Kosovske Mitrovice, imam utisak da neko ponovo želi da zamaže oči Srbima poreklom sa Kosova i Metohije i da mi i dalje ćutimo o tome da još uvek ne znamo gde su jedne kosti od onih čiji su organi prodavani. Kako si ti ušao u dramatičnu priču tajnih službi, borbe na Kosovu, lažnih identiteta? Sve splet okolnosti, ali ako uzmemo u obzir činjenicu da sam porastao u policijskoj porodici, da mi je jedan brat bio zamenik načelnika vojne bezbednosti u Mostaru, inače potčinjen Muslimoviću, da mi stariji brat i danas radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, mislim da je to dovoljno objašnjenje. A Bađa, Radovan Stojičić Bađa, kada se radila prva akcija o kojoj javnost ne zna apsolutno ništa, to je pre svih ratova, kada je jedan kontingent oružja krenuo sa Sarajevskog aerodroma dok smo bili Velika Jugoslavija, Radovan Stojičić Bađa i ostali specijalci, nepodmitljivi, neustrašivi, to moram da kažem, su planirali akciju. Neka mu je laka zemlja, nikada nikoga nije mrzio da sam ja čuo iz njegovih usta, ali za tu akciju je tražio čoveka koji može da ima dovoljno znanja, da ne kažem hrabrosti, ali da odlično govori albanski. Tebe je on ubacio među Šiptare da ti kupuješ oružje kao da si Šiptar. Tako je. Ta akcija je završena uspešno i oni su lišeni slobode, procesuirani, stvar završena. Radovan Stojičić Bađa nije poginuo zato što je neko hteo s njim nešto da radi, što nije bilo po zakonu, to je laž. To je zločinačko udruženje plasiralo kao laž. Bađa je bio čovek s kojim nije bilo pogodbe kada je Srbija u pitanju. Poštovao je zakon i ustav, a nije mogao živ čovek na ovoj planeti da ga uplaši. Kako si upoznao Bađu? Radovan Stojičić Bađa i ja smo se upoznali kada je prvi put, kada je formirana specijalna antiteroristička jedinica. Ja sam sedeo sa čovekom koji je pravio logo za tu jedinicu, još se nije zvala, još je postojala ona stara na čijem čelu je bio Franc Kosi. I kada je Srbija videla... To je bila specijalna policija Saveza. Tako je, brigade Saveza. I ti Slovenci je jako istakli u rušenju demonstracija na Kosovu. Jesu i boga mi što se... I bili su Slovenci brutalni od Srba u gaženju albanskih demonstranata. Pravo da vam kažem, ono što znam lično, Franc Kosi sa jedinicom važio je za čoveka od kog su se Šiptari smrzavali u strahu. On je bio nizak rastom, onako specifičnog ponašanja, ono po čemu je ostao poznat na prostoru Kosova i Metohije. Prvi put službeno lice, to je bilo pre ovog perioda o kome pričamo kada je Bađa došao, Bađa je došao tek posle Franca. Prvi put neko izlazi u uniformi, u kombinezonu sa revolverom. Do tada je bilo obavezno TT i tako dalje, ali prvi put Franc Kosi, mislim da je bio čak 4 inča cev, dugačka onako, ali nisam video tad da ima neke simpatije prema onima koji su bili s druge strane zakona, tako da ono kasnije što su Slovenci odradili prema nenaoružanim vojnicima, to je jedna sramota i bruka za Sloveniju, ali Franc Kosi je pokazao da su Srbi veći prijatelji Šiptarima nego
Slovenci, jer je dobro odradio svoj policijski deo posla, tako da niko nije imao protekciju. Nije ga interesovao status, profesionalno je radio. Da je taj Franz Kos kasnije bio u sastavu 10. diverzantskog odreda u Srebrenici i sad je osuđen na 40 godina robije u Sarajevu? Volio bih da makar jedan podatak u životu Milomir Marić nema, bilo bi lakše nama koji smo gosti u njegovim emisijama. Istinitosti radi, treba navesti sledeći podatak. Postoji još jedan čovek u istim poslovima, u istim dešavanjima, sa istog prostora, sa istim imenom i prezimenom, Franz Kosi, a da se ne radi o policajcu Franz Kosiju, već o vojniku Franz Kosiju, odnosno oficiru vojske. Tako da... To su dva čoveka. Dva čoveka. Retko ko to zna. Kako si upoznao Arkana? Arkana sam upoznao kada lično, znači sada se svi hvale i da su ga upoznali i da su ga zvali Arkana. Arkane, svi lažu koliko su teški. Ja ga nikad u životu nisam oslovio sa Arkane, nisam imao tu priliku, a seli smo i razgovarali. Poslednji dolazak Željka Ražnatovića, komadanta Srpske dobrovoljačke garde u Prištini, a da nije bio pripadnik Srpske dobrovoljačke garde, a da je bio prisutan tu, bio sam ja. Lično je on tražio da dođem ja. Zašto je tražio? Zato što sam ja pre toga pohapsio grupu koja se lažno predstavljala da ih je poslao Željko Ražnatović Arkan da se bave reketom i nekim belosvetskim fukarlucima i onda kada smo se čuli, Željko Ražnatović je imao pager broj 99, ja se odlično sećam. I kada je došla neka tamo ekipa koja se lažno predstavila, ne moramo ih imenovati, odradili su svoje, odležali su zatvor, ja sam rekao da, oni su rekli da idu po naređenju njegovom. Ja sam rekao da imam komandanta i da ne ponavljamo priču. Ja sam okrenuo Radovana Stojčića Bađu, nije mi se javio on, javio mi se Živko Trajković i možda mi tom prilikom spasio život. Ovo prvi put kažem, javno njegovo ime i prezime pominjem, ali Živko meni kaže o čemu se radi. Jer su bili tada Slavonija, Baranja i Zapadni Srem, tada su bili njih trojica dole. Ja mu kažem onako da bi me on razumeo, a da ove bitange naoružane nekako odbijemo sebe. Došli su, rekao neki koji mi se predstavlja kapetan Ranko i traže da pođem, rekao, kaže daj mi bre nekog od njih. Citiram reči Živka Trajkovića u tom trenutku. Kaže, ko je? Kapetan Ranko. Kapetan Ranko, naređujem ti ovog trenutka, govori pukovnik Živko Trajković, komandant Saja, ukoliko se ne udaljite ovog sekunda, bit ćete svi pohapšeni. Ma kakvi, ovaj ga ignoriše. Kaže, samo ako čujem Željka Ražnatović ili Radovana Stojčić. I meni Živko kaže, Željko Ražnatović i Radovan Stojčić su na sastanku glavnog štaba, ne mogu da izađu, treba da se dođe, dobro. Mora da se čeka, ovi neće da čekaju i on meni kaže, samo postupi po starom. Kad mi je rekao postupi po starom, ja sam znao što treba, on je obavestio jednu službu, ja sam postupio po starom, ali kada sam odlučio da postupim po starom, ja nisam hteo da ih lišavamo slobode. Ni u Zrenjaninu, ni u Beogradu, ni u Kraljevo, nigde. Hteo sam da to odradimo u Prištini, jer sam znao da će ovde dobiti malu porciju. Odveo sam ih tamo gde su dobili ono što su zaslužili. E, gde Arkan traži kontakt sa mnom? On prvo zove kod mene kući i traži mene, dobija moj telefon, onda se čuje sa načelnikom Prištinskog SUP-a Đorđem Kerićem i kaže sve koji su upleteni, citiram reči Željka Ražnatovića Arkana, jer je to isto rekao i meni, sve koji su upleteni u kidnapovanje Slavka Nikića da budu procesuirani sudski. To su reči Željka Ražnatovića u tom momentu. Posle toga sam ja osjećao obavezu da moram zbog toga da stupim u kontakt s njim. Posle toga smo iz nekih drugih razloga se videli, ali smo posle malo dužeg perioda napravili jedan dogovor, bukvalno polu javan, ajde da ne kažem ilegalan, Radovan Stojčić, Željko i moja malenkost. O čemu se radi? Sećamo se vremena kada je prozujala informacija kroz Srbiju da postoji grupacija neka koja planira da kidnapuje general pukovnika, komandanta glavnog štaba Vojske Republike Srpske, Ratka Mladića, kada pređe Drinu i dođe da poseti porodicu i da ga prodaju Haškom tribunalu. Tada se mi dogovaramo da ja paralelno, pored ovoga što radim, kada je u pitanju suzbijanje krijumčarenja i narkomanije, radim i na prikupljanju podataka o tome ko bi mogao time da se bavi. Mi smo došli do podataka tih, ja sam u nekoliko navrata prvi put u mom životu i to dozvoljavam sebi da kažem zato što imam napismeno od komandanta
da pišem o izdaji i tuzi srpskog naroda gde on mene proziva imenom i prezimenom. Tim povodom sam išao nekoliko puta u Crnoj Rijeci. Uspešno smo odradili taj posao, niko nije mogao da mu priđe, ali odgovorno tvrdim, seća se agencija sa Banovog brda koja je to planirala. Njima nikada više posle toga nije palo na pamet da pomisle da kidnapuju ni pticu, a ne komadanta. I zato država Srbija treba da zna. Željko Ražnatović Arkan, Radovan Stojčić Bađa, moja malenkost među njima, mi smo sprečili da tada neko to pokuša. Možda oni ne bi uspeli i bez nas, ali sam siguran da uz našu pomoć oni nisu mogli da dođu ni do ulice kojom je Ratko samo jednom prošao. To smo uspešno odradili. Ovaj podatak, istini za volju, nisam siguran da je tačan imao i Ratko, ali da je jedno to od tih bio. Knjiga si ti objavio slike sa generalom Mladićem da. I onda su mislili da je to fotomontaža i ti si morao u Hagu da tražiš od Mladića da napiše evo, da te vi. Poznaje. Evo, pročitajte vi. On tebe govori o čestitom policajcu Slavku Nikiću i govori od kad se znate. Tako je. Prošle godine mi se ukazala prilika da vidim mog poslednjeg pravog komandanta. Jer zaista pod njegovom komandom, javnost Srbije mora da zna, mnogo veći heroji su bili pored Ratka Mladića od moje malenkosti. Ali igra sudbine je bila da sam ja bio u vozilu kada je Sfor planirao da ga kapće između Žepe i Crne Rijeke. Ja sam bio u vozilu s njim i on zna šta se tada izdešavalo. A hvala Bogu, živ je još. Ja priznajem, meni je rečeno i u Haškom tribunalu pred četvoricom predsednika boračkih organizacija iz Srpske Republike koji su bili sa mnom prošle godine, gde istražitelji Haškog tribunala kažu jedini koji je bio neposredni saradnik za koga je Ratko potvrdio da je bio njegov saradnik je Slavko Nikić. Vas se seća, nije ni bitno kako, znači seća ih se kao ratnika, kao boraca, sigurno časnih ljudi jer nečasan njemu nije mogao da dođe u posetu, ali ono što su rekli pred ovim borcima to je to. Ja sam počastvovan time i otišao sam uz rizik da budem lišen slobode. Meni je rečeno da Ratka Mladića posete i u zatvorskoj jedinici imala je pravo samo porodica i njegovi neposredni saradnici. Ja to pravo gubim, meni je rečeno u Hagu, ja to pravo gubim zato što imaju nepobitne podatke da sam ja ometao istragu protiv njega. Kako ste ometao istragu? Pa ništa, ja sam imao Milomire Mariću. Neka Srbija zna. Nikad u životu, ni pod kojim uslovima, ne bih dozvolio sebi da razmišljam o tome da nekome pokažem u pravcu u kom je on boravio. Možda sam nekad i znao, nije to bio moj posao, nikada ne bih pristao na to. Ono zbog čega je Rakovička policija dolazila kod mene, to je zato što sam na interfonu mog stana napisao Ratko Mladić. I kada je došla policija kod mene, tražili su da skinem. Ja sam odbio i rekao sam stani u privatnom vlasništvu, ja imam pravo da stavim šta god hoću tu. I to je bio konflikt između mene i Rakovičke policije. To je stajalo nekoliko godina. A da li sam se sretao s njim? Jesam. Gde sam se sretao? U Lazarevu. A gde sam ja to bio sa Ratkom Mladićem? Pa bio sam i u vreme kada je DOS bio. Mi smo sedeli i pili piće na Adi Ciganliji. Što DOS laže da nije znao gde je. Ratko Mladić i ja smo sedeli u kafanici u bašti kajakaškog kluba. Družili se, pričali o tome. Mogu da citiram jednu njegovu rečenicu koja glasi: Slavko, kada bih znao da bi moja predaja pomogla Srbiji, ovog trenutka bih se predao. Neću zbog njegove porodice da izgovorim drugi deo rečenice, ne bih hteo da povredim ili da evociram neke tužne uspomene koje nemaju veze sa ovom emisijom i sa ovim što pričamo. Ali čovjek častan, nikad se nije ničega plašio, nikad se nije bavio kriminalom, nikad u životu. Ono što ja znam, a znam dosta o njemu jer sam kroz ono što me interesovalo morao da znam ko bi sve mogao da mu priđe. Niko nije mogao da mu priđe. Jedini put kada sam se osjećao nejako, tužno, poniženo, čak i pomalo osjećao sam neku dozu prisutnosti i izdaje kod mene je kada sam sedeo u Haškom sudu i gledao mog komandanta koji me pozdravlja onako mučan dok se odvijao sudski proces, a ja ne mogu da mu pomognem. Da sam mogao da ga živog izvučem, a da moja glava ostane tu, možda nije primereno da to kažem, ali verujte mi da bih to uradio. Kad si bio najbliži smrti? Najbliži smrti sam bio kad sam bez oružja ušao u kuću Muse Mehmetija. To je definitivno ono što
gde sam zadužio mog čoveka. Znači, akcija se odvijala u naselju Gavran u Gnjilanu. Akciju sam vodio ja, morali smo da dovedemo sa robom, da dovedemo, znači znali smo se da je on jedan od organizatora krijumčarenja heroina na Kosovu, a ako znamo da je naselje Gavran u Gnjilanu, u kome se akcija odvijala, gde je i bila kuća Muse Mehmetija, vlasnika firme Balkanija, da je on jedan od najjačih, to je skladište posle Trnovca najveće u Evropi. Znali smo da ne prolazi varijanta oklopni transporteri, sve to nije prolazilo. Došli smo do zaključka da mogu da uđem nenaoružan kod njega i da pokušam da obavim razgovor kao čovek iz podzemlja beogradskog, da napravim neki kontakt s njim. A povod je bio dug koji je on imao prema ženi nekog rukometaša iz Savezne lige tadašnje iz Novog Sada. To je bio link gde smo mi iskoristili saznanja službe i ja sam to iskoristio, ušao sam. To je bilo najbliže zato što ja detaljno u knjizi služba opisujem tu akciju gde me njegovi pretresaju prilikom ulaska. Jer ono što ne zna javnost, bilo zima, bilo leto, kada ulazite kod velikog šiptarskog bosa i planirate razgovore, tu je temperatura tolika da vi morate da skinete sve sa sebe do košulje. A bukvalno imate na usluzi ljude koji su dva sa dva, ja sam tu opisao, on je tada napravio, Musa je prema meni napravio grešku tada, jer me njegovi ljudi pretresaju. Zaprepastio se kada su mu javili da nemam ništa. Ušao sam, otpočeo razgovor i on me pita, doslovce sedimo ovako kao vi i ja, kaže koliko imaš oklopnih transportera da su opkolili Gavran, a koliko oko Gnjilana. A ja sam pre toga, neka čuje srpska javnost, došao sa jedinicom koju sam vodio i bio je dužan da mi se javi tadašnji načelnik sekretarijata Gnjilane. Sastanak je bio u hotelu u Gnjilanu. Na njegovo pitanje, šta treba, izvolite, šta, koja vrsta logistike, rekao sam mu sledeće, sve policajci i kompletnu operativu da povučeš, nek idu na neke druge zadatke, u naselju Gavran neću nikoga. Rekao mi je, to je mnogo opasno, i da skratim priču, rekao sam tada Musi, ja sam kod tebe u kuću, pošalji ljude, neka obiđu teren. Ako nađeš jednog koji liči na policajca, u prečniku od 5 kilometara, ja sam tvoj, kaže dogovoreno. Poslao ljude, oni i ja smo dugo ćutali i gledali smo jedan drugoga. Posle, Boga mi pozamašno komata vremena, došao je čovek i potvrdio mu da nema ni jedan. Tada je Musa, to pišem u knjizi, samo drugog pogledao, taj drugi je doneo bukvalno lavor mesa, stavio između nas. Tada mi počinje u priču, tada se on otvara i ja mu tražim da donese heroin na Gazimestan u Prištini. On traži vozilo. Ja sam tada vozio Renault 25, neki novi, nije ni bitno. Ja sam znao da na taj način proverava mene, da li sam deo nekog državnog aparata, neke službe. Ja sam ubacio ključeve od Renaulta 5 i rekao sam, od Renaulta 25, i rekao sam mu da ga čekam na Gazimestanu. Tamo su izvršili hapšenje, kako, nek pročitaju ljudi, neka kupe moju knjigu. A ljudi, kad čitaju svoje knjige, misle da je to na filmu, da je to nemoguće. Pravo da vam kažem, gospodine Mariću, ja njima ne zameram, ali preteča institucije ubačenog islednika smo mi, odnosno za sada i u ovom trenutku, jedini živi svedok. Čekaj, ti si mogao da budeš zaštićeni svedok, ubačeni svedok? Ne, nikada. Kod Albanaca, jer si znao albanski, nisu mogli da te prepoznaju. Ja sam bio deo njihove priče. Ja sam njima vadio, znači neka sluša Srbija, neka zna kako smo radili peške, bez telefona mobilnih, bez logistike, bez elektronike. Ja sam imao mogućnost da čoveku kome je bio zabranjen pasoš, izvadim pasoš. Da čoveku koji je krivično odgovarao, izvadim odobrenje za nabavku oružja i da mu dam oružni list. Osnovni trenutak kada je neko u državi Srbiji odlučio da državu Srbiju preda mafiji, to je onaj trenutak kada je zabranjeno operativcima da vade pasoše ljudima koji su imali neke zabrane koje nisu imali tako veliku težinu i opasnost za državu. Jer dve velike poluge jakih operativaca su bile te da šefovima kriminalnih organizacija koje su funkcionisale, jedan koji ga, tako se to zvalo, a verovatno i danas, drži na vezi, izvadi mu pasoš kada mu
zbog nekog krivičnog dela se oduzme pasoš, uz određenu papirologiju, normalno, to se nije moglo samo tek tako, a moglo da mu se da i oružje sa odobrenjem. Ali smo onda uvek imali podatke za makar, ako ne za korak unapred, ali u korak sa kriminalnim organizacijama šta će se desiti sutra. I mi smo uvek znali, uvek smo bili spremni. A to su bila srećna vremena kad su mafijaši radili za policiju. Tako je. A kasnije kad je pobedila u Srbiji demokratija, policajci su počeli da rade za mafiju. Tako je. Policajci. Tako je. To je jasna stvar kao dan. Pa evo dokaz, Dušan Spasović kad je bio uhapšen, zajedno sa Miletom Lukovićem, sa nekom grupom ljudi, zbog šverca narkotika, pošto neko je pokušao čak i da laže da nisu znali da, da su oni to radili, to je bilo neka 94. peta godina, oni su to preživeli. Prema njima se postupilo tako kako se postupilo, odvedeni su kod sudije, istražnog sudije im je dao, što se kaže, podigo optužnicu ili ne podigo, nije bitno, sa tužiocem, procesuirani su, policija je s njima završila. Kada ih je uhapsio DOS, oni su izginuli ko pacovi. I to je žalosno i to je sramota. Ako su bili nešto krivi, trebali su pred zakonom da odgovaraju, a ne da se njihova krivična dela prikriju, a boga mi i krivična dela nekih drugih. To je period kada je policija radila za mafiju. Dokle su albanski nacionalisti radili za srpsku policiju? Do danas. Pa i danas rade. Pa zar mislite, Milomire Mariću, da je Ramuš Haradinaj slučajno stigo tamo u neki zatvor, Francuska, pominje se, je li tako? I sad se optužuje Srbije za to. Ja rekoh, u vašoj emisiji, Šiptari će uhapsiti Ramuša Haradinaja i Hašima Tačija. Šiptari nisu narod koji će pristati da ih večno vode oni koji su se bavili kriminalom i trgovinom organima. Ali Šiptari su ovog puta samo ispipali puls. I sada je Ramuša Haradinaja pustila njegova služba niz vodu. A taj vruć kesten oni pokušavaju da pripišu drugoj službi, ali to je okej, to je poznato profesionalcima, jer ja, kao običan smrtnik, kada hoću da idem preko leta negde na more sa porodicom, ja zovem par ljudi koji su na nekim mestima i pitam ima li nešto novo, šta misliš o mojoj šetnji, ja dobijem odgovor da ili ne. On koji ima diplomatski pasoš, on koji je bio premijer Kosova, on sa takvom snagom, on mora da proveri svoje obaveštajne i bezbednosne službe, odnosno da od njih dobije validan podatak. Da li sme da ide u Pariz? Tako je. Njega su šiptarske službe pustili niz vodu, ne da bi Srbiju oljagale. I to je greška. Oni se sad tu malo prepucavaju. Šiptari glume velike Šiptare, a srpske vlasti glume velike Srbe. Sve je to priča za malu decu. Šiptari su na ovaj način samo izvršili provelu svog javnog mnjenja. Kako će biti kada jedno jutro izađe informacija preminuo od srca, a rupa u glavi ovolika. To je inače fenomen šiptarski. Umro je, Bog mu dao dušu, Bog mu uzeo, doviđenja. Oni tako završavaju. Ako bude, oni sad samo proveravaju kako će reagovati javno mnjenje. Ovo je fenomenalno, proverili su vrlo blago. Oni će ga izvući sad. Pa i ovo što su naši zvaničnici davali neke izjave kao mi ga tražimo. Pa i oni znaju da to nema veze sa realnom situacijom na terenu. Da su hteli njega da traže, ne bi puštili onog direktora policije za severni deo Kosova Tačija. I ono je probni balon bio. Šta su probali sa Tačijem? Probali su kako će reagovati šiptari sa Kosova kada neko ko je blizak Tačiju, koji makar nosi njegovo prezime, a ljudi koji su rođeni dole znaju šta znači prezime, znaju šta znači FIS, znaju šta znači sprega bratstvo, kako će reagovati široke narodne mase Kosova kada bude i Tači pušten iz vodu. Vrlo blago. Oni su, šiptari su bili fenomenalni bezbednjaci, to država mora da zna. Fenomenalni obaveštajci, ali oni nikada nisu prestali da rade za srpsku službu. Ti si znao da je Ramuš Haradinaj pre izbijanja pobune na Kosovu došao iz Mađarske preko Srbije do albanske granice. Tako je. I da je bezbednost mu garantovala srpska državna bezbednost. 1996. godine u Tirani Sali Beriša organizuje sastanak gde je domaćin Baškim Gazideda, nekadašnji šef tajne policije. Sastanku prisustvuje Osama bin Laden,
Zato ovom prilikom, posredstvom vaše televizije, opominjem sve. Kada bude svet hteo da kazni i saradnike Osame Bin Ladena, neka razmisle oni koji su se ikada rukovali sa Hašimom Tačijem. Zato što do trećeg kruga obavezno hapse sve. Šta se dešava? To što su se oni sastali tamo, to Srbiju ne bi trebalo da interesuje. Da dvojica sa srpskim pasošima nisu bili gosti. Ko je bio 1996. gost Baškima Gazidede? Ramuš Haradinaj i Hašim Tači. O Hašimu ne govorim, Ramuš Haradinaj. A velika verovatnoća postoji da su zajedno bili, ali za Ramuša imam tačnu potvrdu. Ramuš Haradinaj sa srpskim pasošem, dok je bila poternica za njim, iz Mađarske biva preuzet od strane pripadnika resora državne bezbednosti SRJ i biva prebačen do granice sa Albanijom. Tamo prelazi granicu, dočekuju ga njegovi i ide na sastanak sa Osama Bin Ladenom. Šta se tada dogovaraju oni? Zato je meni ponekad smešno kad vidim kakve performanse prave ove, ne bili dobili, i naši i njihovi, ne bili dobili neki politički poen. Tada Osama Bin Laden nudi pomoć šiptarima u ljudstvu, u tehnici, a najviše u financijama i oružju. Prihvataju i Hašim Tači i Ramuš Haradinaj. E ja kažem, pobednička kombinacija za Srbiju nije, ja tu podržavam Vučića, iako ga za dosta stvari kritikujem, nije pobednička kombinacija da se mi bijemo s njim. Treba sačekati još samo malo. Dok se, kao ja sam to govorio i pre 3-4 godine, Amerika će pre ili kasnije se skloni odatle, jer tu nije njihovo mesto. Zna se čije je mesto tu. Samo treba sačekati da Amerika odluči da se konačno obračuna sa svima koji su bili uvezani oko Osame Bin Ladena i tih terorista. A to je vreme na pragu. Jednoga dana će Amerika postaviti šiptarima sledeći uslov. Ili ćete se prikloniti nama koji smo vam pomogli da dobijete Republiku, Kosovo, iako znaju da će mora da je vrate pre ili kasnije, ili ćete se prikloniti teroristima, odnosno potomcima Osame Bin Ladena. Gde ja vidim tu dobitnu kombinaciju? Kom god carstvu da se priklone, ovi drugi će ih zgaziti. Amerikanci nema potrebe da ih gaze. Amerikanci samo treba da odu. Mi ćemo da se vratimo u roku od 24 sata do Ćaf Pruša. Znači, to je Ćafa Prušit, neko jedan od graničnih prelaza koji su ali oni koristili. Kako je moguće da sve počinje sa Albancima? Pre nego što je izbila migranska kriza, pre nego što su reke izbjeglica iz Sirije, sa Bliskog istoka, iz Afganistana, Pakistana, Iraka, krenuo je u srećni život u zapadnoj Evropi. Prvo su krenule reke izbeglica sa Kosova. Desetine hiljada ljudi je napustilo Kosovo preko Srbije uz pomoć američke vojne baze u Bosni. Sada bi bilo nekorektno prema gledaocima da o tome govorim, da nisam to rekao u kamere kada je bilo to. Čim se to desilo, neke od televizija, nećemo sad nikoga ni reklamirati, to je odrađeno, su me pozvale da gostujem i tražile su upravo da im to objasnim. Ja sam im rekao, ja poznajem Šiptare odlično. Nikada se ne pamti se u istoriji da su svoja ognjišta napuštali zbog toga što su postali odjednom i naprasno siromašni, jer su oni to tada pravdali ekonomskom krizom na Kosovu. To je laž. Oni su, sagovornici tada, moji, odnosno voditelji, su bukvalno pokušavali da me uvede u suprotno i da su oni čak sa nekim njihovim izvorima, oni nemaju pojma da nijedan čovjek koji dobro ne poznaje Šiptare ne može da ima relevantan izvor na Kosovu informacija, došli do zaključka da oni iz ekonomskog razloga idu. Ne, ja sam tada rekao i sada želim da ponovim i to se ispostavilo tačnim. Šiptari nikada kućni prag ne napuštaju zbog ekonomske krize, pa makar jeli kamen i hleb. Oni samo rade po nalogu nekog višeg i oni su probni balon za nešto drugo. Po mojoj proceni tada, a ispostavilo se tačnim, oni su bili probni balon kako će Srbija reagovati kada budu krenule neke izbeglice i velike kolone preko njene teritorije. I oni su fantastično odradili taj posao. Evo, onim zagovornicima... Oni su bili manekeni koji su trasirali put tako je. Izbeglicama sa Bliskog istoka. Tako je. I oni su to odradili odlično u prilog toj činjenici. Ja postavljam pitanje onim zagovornicima koji su drugu teoriju zagovarali, da su to ekonomski razlozi, gde su oni koji su izbegli tada?
Gde se nalaze danas? Gde su stigli ti Albanci? Oni su kući u Prištini, Peći, Prizrenu, oni su se vratili, neko preko Rumunije, neko preko... Oni se samo šetkali preko... Samo su se prošetali. Verujte mi da su svi kući. Mene su zvali neki lično. Ja sam i to pripisao nekoj provokaciji, neke službe koja želi da me iskompromituje i da me uhapsi. Ja sam čoveka, odnosno njegovog pokojnog oca sam znao, u pitanju je Šiptar, njegovog pokojnog oca sam izuzetno cenio. Zvao me je Šiptar sa molbom da ga prebacim nekako preko teritorije Srbije. Ja sam mu rekao da mogu da mu učinim koju god hoće drugu uslugu, ali tu uslugu ne mogu jer to bi bilo meni pripisano kao da se bavim švercom migranata. Jer ja znam šta mogu da misle oni kojima ja kažem, džaba ti je čin generala, ti si izdajnik, pročitao sam ono što si uradio u Hagu, ti si tamo sa klupe odbrane naših heroja prešao na klupu tužilaštva. Ljudi znaju da sam ja bio u Hagu, ljudi znaju da sam saznao sve. Mnogo Srba bi želalo da poginem. Ja kažem, ako Crna Gora smatra zbog ovoga što sam juče uradio da treba da izgubim život, ja joj ga alalim. Ja bi Crnoj Gori dao život kad god zatraži. Ali ja lično mislim da to nije način za 21. vek. Šiptari znaju da će uhapsiti Ramuša i Tačija. Šiptari znaju da su iz baze Bonstil nekoliko meseci pre izbijanja migranske krize po hitnom postupku naručili 2000 i nekoliko stotina poljskih kreveta. Ja sam tada javno medijima, preko medija, znači postavio pitanje šta će bazi Bonstil kreveti ako Šiptari napuštaju, imaju slobodne kuće, imaju prazne krevete, mogu da prihvate koga god hoće. Oni su znali da Šiptari ništa ne napuštaju, da se Šiptari vrate, ali su verovatno, po mojoj pretpostavci, ne želim nikoga da optužujem, ali kažem, verovatno su tada nekome trebali vodiči i za izbeglice i njihovi operativci koji su im izdavali naloge. I danas stojim iza teorije, koja je lično moja, da najveća opasnost Srbiji ne preti od izbeglica kao izbeglica, već od nekoga ko bi okrenuo cev prema izbeglicama. Nešto slično se desilo u Subotici, a ja opominjem državu Srbiju i zvanične organe od početka, od nastanka te krize. Najopasnije je to što su stavili jedno od prihvatilišta u neposrednoj blizini administrativnog prelaza sa Kosovom, znači znamo na koji prihvatni centar mislimo, to je Preševo, tako je. I jer ako neko odluči da Srbiju satanizuje i u 21. veku, on neće to moći da uradi što će voz, ne znam, da uhapse mašinovođu. To su gluposti, to su budalaštine obične. Oni će svog operativca koji danas možda spava u Srbiji sa izbeglicama u Preševu preko granice brzo naoružati preko svojih ljudi i dati mu zadatak ne da puca u srpsku patrolu, ne da puca u srpsku državu, već da ispali jedan projektil u izbeglički centar, to će se pripisati Srbiji, kao što su se pripisale Markale, Mickina, Račak i tako dalje, to će se pripisati Srbiji i to bi neko mogao da iskoristi kao povod. Naše obaveštajne službe treba ozbiljno da vode računa o tome da se to ne desi. Sve ostalo je manje važno. Nisam se ljutio na Mađare kad su postavili granicu. Nisam prihvatao njihova objašnjenja kao realna, jer po moje proceni Mađari znaju, imaju normalno ozbiljne službe. Ne kažem da mi nemamo, ali treba ozbiljno i raditi. Mađari su jednostavno hteli da budu zaštićeni. Ako se nešto desi izbegličkom kampu koji je napravljen u neposrednoj blizini, sad pričam o onom drugom koji je na severu, da oni budu čisti. Mi imamo granicu ograđenu, mi imamo granicu obezbeđenu s naše strane i na našu stranu. Izvršioc nije mogao da pobegne. E o tome Srbija treba da pita, jer bi se u tom slučaju, ne daj Bože, neki izvršioc mogao tražiti u unutrašnjosti Srbije. Koja je najluđa poslovna ponuda koju si dobio? Šta su ti ljudi tražili da uradiš? Najveće pare su mi nudili Šiptari koji su bili smešteni na imanju Pacolija u Prištini, koje se nalazilo u neposrednoj blizini baze specijalne antiterorističke jedinice. Tada je prvi put kao podrška nama sa Kosova i Metohije došla i specijalna antiteroristička jedinica iz Srbije. I ona je važila, zaista to moram da iznesem, kao jedinice koja je izuzetno poštovala zakon, čiji su komandanti bili izuzetno strogi, koja je profesionalno izvršavala akcije. E tada su Šiptari došli do zaključka da bi likvidacijom jednog od njih mogli da uzdrmaju Srbe i da ih nateraju na kolektivna iseljenja. Mi se sećamo tog perioda. Tada me Šiptari vrbuju i nude 500.000 švajcarskih franaka, traže od mene da organizujem nekako, s obzirom da smo Tepavčević Miodrag
jedan od šefova Saja, znači kad kažem ja, jedan od komandanata. On je bio nekad komandant Saja, on je bio miš. Znači, da izvedem njega na brdo iznad Prištine, prilikom nekih od naših putovanja zajedničkih, navodno da izađemo iz auta iz ličnih potreba, samo da ga izvedem, da se ja sklonim malo od njega, da ga oni snajperom eliminišu, ja imam 500.000 švajcarskih franaka. To su ogromne pare za mene bile tada, ostale i dan danas. Jesi mu rekao to? Tepi, ne, Tepi nisam smeo, ja sam tad rekao to Bađi pokojnome. I Albađa onakav kakav, zato je Bađa jednom prilikom rekao, to moram da kažem u kamere, da samo kažem kako se ta akcija završila. Akcija se završila eliminisanjem neprijatelja, ne u onom najbrutalnijem smislu, oni su, kako zakon nalaže, prema njima je postupljeno, Slavko je ostao bez para, ali nama je Tepa ostao živ, posle toga je Tepa dobio tri sina. Zašto je Bađa na mene gledao blagonaklono? Upravo zbog toga. Jednom prilikom kada sam ja ušao u konflikt sa visokim oficirima, odnosno lično sa komandantom pokrajinskog SUP-a, iz nekih tamo naših razloga, ja sam se požalio Bađi da se neke stvari dešavaju kako ne treba. Gde mi je Bađina sekretarica prenela, kaže, već je sinoć stigla neka depeša gde ona meni kaže, ja se izvinjavam toj ženi, neću reći njeno ime, kaže, ovde piše da se Slavko Nikić odmetnuo kontroli, da je Slavko Nikić, čak nije više ni policajac, on je šerif Kosova, on je komandant života i smrti, od njega niko ništa ne sme da uradi, Slavko Nikić se mora obuzdati. Ja citiram reči Radovana Stojčića Bađe, jer je Bađa znao da bez njegovog znanja i protivzakonito nikada i ništa nisam uradio. Bađa tad kaže, dok je srpska uprava policije ovde, Slavko će i dalje ostati šerif. I tako se završila ta cela priča i ja sam zato u obavezi celog svog života da o Bađi izgovaram istine, a ne ono što je u određenim trenucima odgovaralo nekoj političkoj nomenklaturi. Ja sam bio šef obezbeđenja Radomira Markovića kada je boravio na prostoru Kosova i Metohije 1998. godine kada su se vodile najteže borbe. E tada su me Šiptari targetirali kao čoveka koji može da im završi veliki posao. Prišli su mi blizu, bukvalno smo se nalazili posle radnog vremena i tad je bilo radno vreme, pode general da spava, ja ostavim tamo obezbeđenje, idem ja da odmaram, da je hteo da se obogati. On je preko mene mogao da uzme šta je hteo. Šta su nudili Šiptari Radomiru Markoviću? Nisu mu nudili ništa, do njega nisu mogli da stignu, stizali su do mene. Preko tebe? Svi su vraćeni. Pitali su me koliko košta da ih upoznam s njim, jer oni ne nude pare preko mene da je odnesem. Oni znaju da je to budalaština, pare se tako i ne daju. Oni su me pitali da li je moguće da se preko mene upoznaju. Rekao, samo ukoliko budete lišeni slobode, upoznaćete se 100%. Druga varijanta nije postojala. Ti si bio veoma blizak Radetu Markoviću i govori se da ti nešto kriješ, da Rade Marković kod tebe naručivao misteriozna ubistva, likvidacije i da su ovo prazne priče, a da ti nećeš da otkriješ pravu priču. Vi verovatno poznajete gospodina Igora Spasova. Molim ga godinama, neka Igor Spasov pusti emisiju Zarad nevrednih toma, gde se Radomir Marković vidi u groplanu u njegovoj emisiji, a jedini koji nosi beretku u tom trenutku, Slavko Nikić, često naočare, sa njegove leve ili desne strane, sa naoružanjem. Neka Igor Spasov kaže, da li je mogao, neka kaže kako je došao, ako vas interesuje, kako Igor Spasov stigao iz Prištine u Prizren, ja ću da vam ispričam, mislim da je to najzanimljivija priča. I za one koji su ga naoružali, oni su, znate li, kako sam ja i Tepa smo bili na nekom sastanku u štabu u Prištini, izlazimo iz zgrade, Igor Spasov sa još jednim čovjekom sedi na onoj žardinjeri i drže po jednu automatsku pušku. Ja se nisam znao sa Igorom, sam od televizije. I Tepa ga pita šta je Igi, šta se dešava? Kaže, zamisli, kaže, otišli smo da se prijavimo, treba da snimimo nešto u Prizren. Neki ludaci odavde iz štaba dali nam po pušku službenu Toyotu i rekli nam, idite za Prizren. A kaže, odavde do Prizrena na svakom metru se kidnapuje. Tepa se nasmeje i kaže, sedite u kola, idite za nama, Slavko je s nama, nemoj da brinete. E tada se vidi moja ruka i moj automat, jedini moj automat je bio u drugoj boji u odnosu na ostale. Radomir Marković od mene nije mogao da traži ništa što je protivzakonito, ne zato što se on plašio mene, nego zato što po mojoj proceni on nije bio takav čovek. A tu priču sprovode oni koji su danas, koji su tada bili visoki oficiri resora državne bezbednosti, MUP-a Srbije, vojske,
koji imaju danas ovde ogromne firme, ogromne lokale, Radomir Marković nema. Imaju oni koji su ga uhapsili. Radomir Marković nije tamo zato što je izdao državu Srbiju. On je tamo zato što nije hteo nikoga lažno da optuži. Odgovorno tvrdim, spreman sam da delim samicu sa Radomirom Markovićem, ako je on bio kriminalac. Radomir Marković i 90% oficira resora državne bezbednosti koji se danas nalaze, ma kakvi 90%, 100% oficira resora državne bezbednosti koji se danas nalaze u zatvoru, su štitili državu Srbiju na način na koji svi oficiri državnih bezbednosti svojih zemalja štite svoje zemlje. I to je u svakoj državi zakonom propisano. Da li ti smeš da posetiš Kosovo? Da posetim Kosovo? Da odem mogu kad god hoću, povratka mi nema, to garantujem. Ali znači, to bi bio put bez povratka. Put, ali ja mislim još vrlo kratko. Moje lično ubeđenje je da će mene šiptarski mediji tražiti da dođem kod njih, jer oni znaju, oni su pokušavali da privole one koje sam ja hapsio, da pričaju kako sam ja nad njima sprovodio torturu. Dovodili su ih do vrata UNMIK-a. Neki su pristali nešto da kažu, ali Faik Morina je doživao srčani napad i rekao je ljudima, ljudi, bila su mi deca, bila mi je žena. Slavko Nikić nije hteo da uzme cigaretu od mene pored jezera Gazivode, ne mogu da kažem ništa. Oni znaju da sam jedini čist igrač koji ih imenom spominje iz samo dva razloga. Nema iživljavanja i nema pljačke, a da zna Srbija. To sam rekao pre 7 godina da posetim građane. Mene je u rat na Kosovo ispratio general pukovnik Ratko Mladić. Nisam ja mogao da se vratim sa kamionom nameštaja u Duborezu ili sa belom tehnikom. To su možda radili neki drugi, ja za takve ne znam, ali ti koji su to radili, oni nisu bili pripadnici službe, to su bili lopovi. Koje radno mesto bilo njihovo, ne interesuje me. Da li ima nešto što ne smeš da kažeš, što je opasno po život? Sve ovo što sam rekao je vrlo opasno. Svaka rečenica gde sam opisivao jednu od akcija je sigurna smrt za Slavka Nikića, ali ja sam zahvalan ovoj državi, onima koji su u tri navrata pokušali da me ubiju na ovom beogradskom asfaltu, jedan put izvozila MUP-a Srbije, što sam uredno prijavljivao državi Srbiji. Ja sam im zahvalan. Ko je pokušao da te ubije? Prijavljujem dva puta. Jedno mi, ali šta je karakteristično? U jednom trenutku dolaze ljudi, žena i ja se spremamo, znači da večeramo, ta sam imao stan koji sam prodao da bi ove knjige objavio, bio je u ulici Crnojevića 2G u Rakoviću, to je košutnjaka odmah, to je bio moj stan, privatno vlasništvo. I žena mi kaže, kako smo imali malu kapicu, kaže, neki visok momak je tu. I da samo kažem kako se ide na ljude, predvečere je bilo, ja rekao, skloni se samo, uzmem pištol, repertiram, stavim metak u cev i krenem. Otvaram vrata, čovek ne više od 25-6 godina, po imenu Nemanja Dragoljuba Karić, iz sela Parcana, to je valjda negde kod Obrenovca ili Lazarevca, gde li. Kako sam to saznao? Čim sam izašao, pitao sam ga šta treba, on fizički jači od mene, mlad, može da me slomi, može da me spakuje i da me nosi. Ja iz istog sekunda vadim pištolj i teram ga da klekne. I on klekne. Ko si ti? Kaže, ja sam prodavac usisivača Lango. Stani tu, okrenem čovjeka. Gde se nalazi predstavništvo? Kaže, u Požeškoj. Ja okrenem čovjeka, predstavništvo Lango usisivača u Požeškoj. Ne postoji. Idemo dalje u priču. Pogledam levo, beli kombi za koji su rekli da je po nalogu nekoga kidnapovao Ivana Stambulića, stoji u šumarku. Meni čovek, taj Nemanja, koga nikada niko nije ovim povodom zvao na razgovor, kaže, pa možemo da odemo, šef mi je tamo, da vidite usisivače. Rekao, kogod je video usisivač, više se nije vratio. Šef istog trenutka, ja sam izveo njega ispred kuće da oni vide da ga držim, ono što kažu ljudi, posle toliko godina to pričam javno, da vide da ga držim pod kontrolom. Čovek pod izvadi. Pištoljem. Pod pištoljem, Milomire, tako je, evo, čuo si. Čovek istog sekunda vadi ličnu kartu i daje mi, ja iz lične karte. To je sad već završena priča. Kada? Kombi se okreće i beži. Ja ga pitam, čudo, rekao, šef beži sa kombijem, a ostavi tebe. Kakav ti je to šefa, prodajete usivača, on ćuti. Ja zapisujem. Ja sam bio svestan da nisam ni policajac, ni službeno ovlašćeno lice, ništa, ja sam samo Slavko Nikić koji je ostao na ulicu posle Kosova. Nemam pravo nikoga da lišim slobode. Ja njemu kažem,
evo ti lična karta, idi. Okrećem policiju Rakovice, prijavljujem slučaj vazdušne linije, daljina mog stana od stanice policije Rakovica je nekih 150 do 200 metara. Znači, nek su lavirinti, mogli su da stignu za 10 minuta. Policija srpska, to se desilo pre 10 godina možda, policija srpska putuje 2,5 sata. 2,5 sata ne mogu da dođu, valjda da se dogovore sa šefovima šta da kažu. Dođu i proveravamo, jedan broj fali u matičnom broju, tu se nešto petlja, ali me nikada niko nije kontaktirao. Drugi put, vraćam se iz Zrenjanina, jer sam porodicu uvek držao upravo iz tog razloga daleko od mene, vraćam se, zaustavlja me patrola policije, pazite, to nije bilo, to je bilo možda pre 7 godina, 8. Patrola policije me zaustavlja čim smo prešli Pančevački most. Šta je bilo meni interesantno, zaustavlja me sa vozilom, onim starim Jugo Koral, valjda kako li se zove, koji je odavno izbačen iz upotrebe. Saobraćajna policija, uniformi. Kaže, prošlite kroz crveno, pominju Krnjaču, ako moguće. Pođite za nama. Gde? Kaže, idemo gore. Ona ulica pre stadiona gore, mračna. Rekao, moja obaveza kao učesnika u saobraćaju je da se zaustavim na znak policije, da vam dam dokumenta i tu je kraj. Kaže, za nama. Pišite prijavu ili da vam platim u kešu. Kaže, mi... Moje je da ispunim zakonsku obavezu koju sam ispunio. Čovjek stoji, gleda me, baca dokumenta posle pola sata statiranja, seda u kola, ide, proveravam. To vozilo nigde ne postoji kao evidentirano koje bi neko smeo da mi kaže da postoji. To vozilo se ne koristi kao patrolno vozilo, saobraćajna policija ne radi tako. Saobraćajna policija ti uzme podatke, napiše prijavu, najgrešnije što mogu da uraže da te traže 20 evra. Oni mi nisu tražili ni to. Što znači da je tu neko hteo da me samo skloni u mrak, da me eliminiše, a treći put kod hrama u Rakovici iz Audija, koji nije imao prednju tablicu, kod hrama gde je sahranjen patrijarh Pavle, zaustavlja me, presreće me vozilo, A8. I tom prilikom ja izbegavam da stanem. Ponovo me presreće, izbegavam da stanem. Kad sam video da ne mogu pobeći, ja sam imao običan neki auto, mislim da je bio neka stara Renault Laguna, ja sam naglo zaustavio i stavio ruku u džep kao da držim bombu i krenuo sam prema Audiju. Audi se vratio malo u rikac i prošao prema onoj, ima jedan prolaz mali prema kasarni kad se ide. Ja sam okrenuo moj auto, krenuo za njima, kako su stigli do te kasarne, gubim se svaki trag. Nisam mogao više da ih vidim. Prijavio sam uredno sve policiji, na stanici policije na koji se čak to desilo. Nikada niko ni o čemu nije govorio. A da je sve to tačno, imam dokaze i danas. Čovjek se pojavio na Facebooku za koga se vidi iz onoga što govori o meni da me ne poznaje. Ali mi preti smrću. On priča da sam ja napravio neku izdaju na Košarama u tom i tom trenutku i da zbog toga meni je određena kazna koju će on da sprovede. Njegova slika sa heklerom, kompaktno sa pregušivačem, čak on pominje da ću verovatno završiti sa kesom preko glave, jer prvo će da mi slome sve ruke i noge i da me likvidiraju zbog toga, ali tek po susretu sa njim. Ja to prijavljujem pre 5 meseci. Policija konstatuje da je stvar za rad. Tužilaštvo konstatuje da je stvar za rad. 5 meseci me već niko ne kontaktira tim povodom. Valjda čekaju da me ubije, pa da kažu šta je. To me je malo isto juče izrevoltiralo, jer kad je u pitanju da se pruži usluga Crnoj Gori i da se sasluša Slavko Nikić, mogu da me nađu za 15 minuta. Kad je u pitanju da nađemo onoga ko preti ubistvom Slavku Nikiću, ne mogu da me nađu za 5 sati. Čekaj, ti si prodao stan da bi štampao ove knjige, da ne bi nestao bez traga. Tako je. Samo tako. Sad da te likvidiraju, više nema nikakve koristi, pošto si sve to štampao. Posle knjige koja se zove Zločinačko udruženje DOS, teoretske šanse nema da mogu da ispune svoj cilj, da me liše života. To je uvek moguće, ali to nije najhrabriji čin. Kada su u moje ruke bili neki koje sam ja mogao da lišim iz života, ja umjesto da pucam u njih, ja sam skinuo fantom koji identifikovao se. Znaju oni o kome pričam. Dao sam im drugu šansu. Ne moraju oni meni da daju drugu šansu, od njih je i ne tražim, tražim od Boga. Neka mi da života onoliko koliko sam zaslužio. Svako me neka da onoliko kako je zaslužio. Koliko si puta u životu nosio fantom? Koristilo se to, to je postao deo koreografije svetske pa i naše. Nosio sam je. Evo, poslednji put sam nosio fantomku kada sam radio
sprečavanje bekstva terorista sa Kosova u vreme bombardovanja koji su napravili zločin nad našim narodom za Crnu Goru bukvalno s puškama. Tu akciju sam ja vodio, odlično sam je odradio. Zarobio sam 64 šiptarska bandita koji su mi priznali da su pucali na moju državu. Neki su mi ovde zamerili što sam ih, kako kažu profesionalci, privodio po liniji rada. Jer ne postoji šiptar koga vi uhapsite, pogotovo iz tih struktura, a da se ne pozove na nekog visokog oficira neke službe. Kogod mi se pozvao na resor državne bezbednosti, ovo prvi put govorim na ovaj način i sa imenima i prezimenima. Kaže, znači, bilo je ljudi kao što je Fajk Monina se pozvao na resor državne bezbednosti. Ja sam uzeo vozača i vozilo, njega ispratio do Čorbića, koji je bio najbliži načelnik detašmana resora državne bezbednosti u tom trenutku. To je bio Novi Pazar. Evo ti rekao Čorbić, ovaj se poziva na tebe, ako mu ti daš, i sećam se odlično rečenice, ako mu ti daš odlikovanje Miloša Obilića, ja ću ga pozdraviti kad dođe. Čorbić ga je saslušavao, nešto se dešavalo tamo, uglavnom Čorbić ga vrati i kaže, javi se ponovo Slavku Nikiću. Odlično, on se javio Slavku Nikiću, jel te pustio Čorbić, jeste, moja ingerencija je završena, šta hoćeš? Kaže, ja bi ako možeš sa porodicom da mi obezbediš da stignem samo do Crne Gore. Kako da ne? Njega je oslobodio neko koji je u resoru državne bezbednosti. Ja nemam pravo da ga zadržavam više vremena. Ja nemam pravo da vodim nikakvu istragu. Jer taj je bio načelnik i tada ja sam tad bio neko koji je vodio neku jedinicu na terenu. Znači, da se razumemo. Što znači, neka kaže Čorbić da je neistina. Neka kaže Rakonjac koji je bio načelnik SUP-a u Novom Pazaru, da je neistina ovo što govorim. Neka kaže Željko koji je otvorio magazin i dao mi naoružanje za moju jedinicu. Neka kaže da mu nisam vratio svo naoružanje, svo municiju što je sve vraćeno. Znači sve sam radio, pridržavao se zakona mnogo više nego svi oni zajedno. Ali ja sam shvatio da nisam poslan nikoga da maltretiram, niti da izigravam nekoga ko sebi daje neko pravo u slučaju rata. Ali za to nisam zahvalan ni službi, ni Srbiji, samo mom ocu. Jesi ti osjećao povremeno kao gospodar života i smrti? Pa, pazi, nije stara izreka srpska, bolje je šaka vlasti nego kanta masti. Čudno je kad imaš vlast. Čudno je. Ja ne kažem da sam imao neko, ali sam imao moć. Imao sam moć da u svakom trenutku okrenem ministra unutrašnjih poslova, da tako kažem. Bukvalno, ako ne ministra Radovana Stojčića, mogu da okrenem kad god hoću. Da okrenem visokog Dragana Ilića. Ja nisam smeo Dragana Ilića nikada da pitam da se uradi nešto nezakonito. Veruj mi, Dragan Ilić je, on samo deluje onako mladalački čovjek, mekan, vrlo opasan igrač za neke stvari. Ja sam bio s njim u izuzetno dobrim odnosima. Njegovo puno ime i prezime ovde za akciju u kojoj sam lišio slobode Musu Mehmetije iz Gnjilana, puno ime Draganovo kažem i zvanje. Ali su to ljudi kod kojih nije moglo da se ide i da se dogovaraju ko će šta da mešetari. To nije moglo. Znači, osjećao sam se moćnim, osjećao sam se lepo u tom trenutku, ali me je to mnogo skupo koštalo i ne bih poželao nikome da ima takvu moć u životu. Kako posle svega gledaš na svoje rodno Kosovo? Ko je izgubio Kosovo? Niko. Kad kažem niko, ja šiptare gledam i danas kao moje sugrađane s kojima ću da igram kolo ispred Božura, hotela Božur u Prištini. Šiptari će pre ili kasnije videti, ako su im Srbi neprijatelji, da su im najmanji u svetu. Ako su im Srbi prijatelji, oni će pre ili kasnije videti da su im Srbi najveći prijatelji. A jedan od razloga je, Srbi, mi smo se tukli između sebe, ali niti su šiptari nas bombardovali bombama osiromašenim uranijumom, ni mi njih. Neko drugi je to uradio. A ko je bombardovao i šiptare i Srbe? Tako je. Tako je, znači, šiptari su pametna nacija. Meni je samo začuđujuće kada neki naši ekstremi komentarišu drugačije ili kada ih suviše maze neki nadri analitičari. Realno stanje je, pustite šiptare, prave intelektualce da dođu na vlast. Čim dođu na vlast, oni će pozvati državu Srbiju i reći i one koji su napravili zločin iz redova Srba i ove koji su napravili zločin iz redova šiptara, ja bi predložio u isti zatvor. A već su bili u istom zatvoru u Hagu i bili su ko braća rođena, to je bratstvo jedinstvo. Sposobnost, šta je sposobnost šiptara? Čuli smo izjavu jednog časnog oficira koji je ni kriv ni dužan proveo jedan određeni deo. Šljivančanin je rekao da mu je u Hagu najveći prijatelj
bio da je Ramuš tako. Haradinaj, a ne Vojislav Šešelj, koji nije hteo ni molbu da mu napiše. Da je baš takva izjava bila, neka bude, ja vama verujem izričito, ali ja znam tačno da je on toliko hvalio u jednom trenutku Ramuša Haradinaja da sam ja ustao i ugasio televizor. Pored toga što izuzetno i dalje cenim Šljivančanina, i ja to želim građanima Srbije da objasnim. Nije to zbog toga što je Šljivančanin neuk ili zbog toga što se Šljivančanin plašio Ramuša Haradinaja. To je samo zbog toga što Šljivančanin ne zna Šiptara bez logistike kako se ponaša i Šiptar sa logistikom. On ne zna Šiptara kako se transformiše istog sekunda iz mačke u zver u leoparda. I kad mu dođe nalog za viši interes, sad radi što. A Ramuš Haradinaj je tada morao da odglumi dobrog Šiptara da bi na kraju i presuda bila takva kakva je bila. Ramuš je to profesionalno odradio kao stari špijun i kao višestruki špijun. Jer je i on prošao neki kurs sitan u Francuskoj legiji. Znači sve je to ista branža, sve je to isti program i svi će završiti na isti način. Ja kažem, kogod je ubijao, kao što je ubijao Ramuš Haradinaj. Ramuš Haradinaj, evo neka ne odgovara on Srbima, jer beži od Srba. On će, neće mu oprostiti Šiptari, pored ostalog ubistva one devojke, zbog koje je Tahir Zemaj teo da svedoči. Kada je on čuo da Tahir Zemaj je ipak bio oficir koji je imao završenu akademiju. I Tahir Zemaj je imao neke životne kriterijume. I kada je video šta je ova budala, ovaj Ramuš Haradinaj, obična bitanga, Lombroz, da je poznavao njega, on nikad ne bi morao nikoga da slika niti da crta. On samo nacrta Ramuša i kaže ovako izgleda kriminalac. Hoćeš da ga skineš u kratke gaće ili da se slika onako, on je klasičan, znači bandit par excellence. E, to kada je čuo Ramuš da hoće da svedoči i Tahir Zemaj, tada on ubija Tahir Zemaja, Tahirovog brata i tako dalje. Jer on je Šiptarki ispalio metak koju je, po mojim informacijama, pre toga prinudno držao, silovao. On je sileđija, pa neće šiptarski intelektualci dozvoliti da ih vode sileđije i banditi. Verujte vi meni i neka mi veruje ovaj narod. Neka vrati narod film od pre 7, 8 ili 10 godina šta sam govorio u medijima, na šta sam ih upozoravao, kada me je jedan od slušalaca koji se uključio u jednoj od televizijskih emisija pitao šta bi vi predložili svakom Srbinu za budući period, to je bilo pre par godina. Ja sam rekao, kogod ima više od 500 evra, neka sačuva i neka prištedi još neki dinar, jer u nesrećna vremena pajero je koštao 500 maraka i džak brašna 500 maraka. A sada prebačimo u evre, to je kada je prazan stomak, posle brašna, na ratištu su najskuplje čizme. To ljudi ne znaju. Naprimjer, dešavalo se da se menja pajero za čizme. Jer šta će ti pajero? Nemaš da ga voziš, nemaš goriva, a čizme te žuljaju po ceo dan. Da ti dam čizme da mi daš pajero. Pajero svi ostave i zađu, pobegnu u šumu. To su te ljudi su se vratili. Čizma glavu čuva, šubara je... Plašim se da je u mom slučaju jezik ne kazni, ali istini... Čekaj, kako tebi? Tebi je uvek jezik ispred pamet. Ne, nije bio. Ja sam odćutao svoj deo života, jer evo, kako sam odćutao? Pa evo, ja sad pozdravim Dragana Karleušu. Kada me uhapsuju u akciji Sablja, ja sam bio na 100 metara od Ratka Mladića. Pitao me gde je. Nisam hteo da mu kažem. Zašto? Za inat.